Dobrodošli u Drugačiji fitness, prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights. Dobrodošli u novu epizodu prvog regionalnog fitness business podcasta Drugačiji fitness. Tema današnje emisije su ljudi, a ja imam sjajnog sagovornika na tu temu. Maja Nedučić, Chief People Officer u kompaniji Vega IT. Maja, dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Maja, da te ne bih ja predstavljao, iako znam dosta o tebi i pratim tvoj rad već 10 godina, mogu slobodno reći, učini ti to. Ko je Maja? Hvala ti na tome i hvala na najtežem pitanju za početak, s obzirom da ja kada odem kod svog terapeuta na lični rad, bavimo se upravo time. Ovako, 34 godine, iako ja svima volim da pričam da već imam 35, tetka, zaljubljenik u knjige, istoriju i mindfulness, psiholog i već 8 godina deo People Experience and Support tima u kompaniji Vega IT. Eto, tako bih rekla. Sjajno. Maja, kako si donela odluku u životu da će se baviti psihologijom? Ljudima. Ljudima. Kada sam, tokom svog odrastanja, gledala sam u stvari svoje roditelje koje dolaze nesrećni sa posla. Naravno, to je bio onaj težak period za našu državu generalno, ono 90. godine, svi problemi koji su se tada dešavali, pa tako su i moji roditelji svašta doživljavali svakako na poslu i van njega. I nekako se tada već rodila u meni želja da učinim nešto, odnosno da se bavim nečim gde ću tim ljudima pomoći da ne dođu u situaciju u kojoj su moji roditelji dolazili. Nisam znala to još uvek šta će biti. Tada HR, ja mislim da ono nije bilo ni u najavi u Srbiji. I negde pred kraj srednje škole mene već frka hvata, zato što ono, završavam 4. razred gimnazije, nemam pojma čime ću se baviti. I prva stvar je ekonomija, zato što tu ima novca, verovatno. I kao, ja ću definitivno se baviti ekonomijom. Dok moj tata jednog dana nije video reklamu na televiziji za studije poslovne psihologije. Ja nisam znala uopšte šta je to. Odem na razgovor i kad su oni meni predstavili u stvari šta je to, ja sam shvatila da želim time da se bavim. I prvi predmet, na prvom predmetu, prvo predavanje, dolazi profesor Stanislav Fajgelj, profesor statistike, i kaže ovako: molim vas, napišite na papir zašto ste upisali psihologiju. Sad ja, naravno, u panici napišem nešto, ne sećam se tačno ni šta sam upisala, i on ovako uzme papiriće od nas i podeli ovako na dve gomile. Kaže on, pa da, svaka generacija je isto, jedni su došli ovde da studiraju da bi lečili druge, a drugi da bi izlečili sebe. I ja sam tu negde sad između, znaš. Tako da eto, odatle to se krenulo, tako da, se krenulo. Sjajno. Maja, da li je tvoj prvi pravi posao bio u IT-u? Ne. Prvi posao mi je bio da budem, ako je to posao, ajde mogu reći, promoterka sam bila. Promoterka sam bila jednog pića, ajde tako da kažem. To sam onako radila honorarno dok sam studirala, a onda, ajde, prvi posao mi je bio u jednom fitness centru gde sam radila na recepciji. I sad će ljudi misliti da si ti zbog toga danas ovdje. Da, verovatno. A da, morala sam to da dam u najavu. Da. Kao, imam ja iskustva sa fitnessom u nekom smislu, tako da imam u tom smislu. Dobro, vi kao kompanija dosta ulažete u fizičko zdravlje vaših zaposlenih i fitness je deo neke vaše korporativne kulture, ali definitivno to nije razlog zbog čega si ti danas ovdje. I ja sam siguran da će se mnogi pitati, ok, ona je u IT-u, ovo je podcast o fitness biznisu, kakve to veze ima jedno s drugim. I ja ću sada reći ono što sam rekao i tebi kad sam te zvao, verovatno sam te iznenadio pozivom. Ja negde verujem da smo mi mlada industrija koja se razvija i nemamo od koga da učimo. I kada postoje problemi u kući u kojoj živim, i kada nemam koga da pitam kako taj problem da rešim, onda ću da vidim ko je najbolji na svetu i da pokušam od njega da saznam rešenje problema. Mi u fitness industriji se sada nalazimo na jednoj, da kažem, izuzetno izazovnoj teritoriji gde imamo ogroman problem sa ljudskim resursima.
A ono što znam, da ste vi šampioni u tome kako da pronađete, motivišete i zadržite ljude. I to ja stalno govorim, ako ne znaš kako treba da radiš, zaviri u prvu IT kompaniju u komšiluku, vidi kako oni rade i prepisuj. I to je razlog zbog čega ja želim sa Majom danas da pričam, ne zato što si radila u fitness klubu, ne želim da pričam o IT-u, iako sam na neki način povezan sa tim, želim da pričam o ljudima i kako vi radite sa ljudima i da vidim šta mi to možemo ukrasti od vas, da postanemo bolji i da sledimo vaš put. Jer ja negde verujem da se fitness danas nalazi, kada su pitali ljudski resursi, tamo gde je IT bio pre nekih 5 do 8 godina. Mm-hmm. Jedan relativno neuređen sistem, gde je ogromna potražnja, gde je premala ponuda i gde izgleda da ne postoji rešenje za poslodavce u fitness centrima. To je tako bilo kod vas pre nekih 7-8 godina, recimo. Recimo, jeste. Prvo i ključno pitanje, kako vi pronalazite ljude? Kad ih nema. Kad ih nema. Kako ih pronalazimo? Najveći broj kolega koje smo zaposlili su kolege koje su se nama javile. Zato što naše prisustvo na tržištu, na IT tržištu, jeste takvo da promovišemo ono što se stvarno dešava u kompaniji, šta je ono što mi stvarno radimo, način na koji se ophodimo prema našim kolegama, i to su jedni od razloga zašto se nama ljudi javljaju, odnosno sami nam se javljaju. Naravno, poslednjih godina uveli smo i recruitment team, zaposlili smo koleginice koje se bave regrutacijom, tako da je to drugi način na koji dolazimo do kandidata, ali moram ti reći da sam najviše ponosna upravo na to kada nam se neko sam javi i kada postavimo jedno od pitanja, ako bude, koji je razlog zašto želite da radite kod nas, a to je zbog toga kako se ophodite prema ljudima, odnosno prema svojim zaposlenima. I na to sam posebno ponosna, baš zbog onog što sam ti rekla na početku, kako sam gledala svoje roditelje, kako dolaze nesrećni kući sa posla zato što im se nešto tamo desilo. Ja se trudim sa svojim timom da spriječimo tako nešto, jer ako imamo zaposlene koji su srećni, koji su zadovoljni, oni će takvi dolaziti kući. Biće bolji prema svojim ukućanima, biće bolji prema svoje deci, ta deca će biti bolja prema drugima i mi ćemo generalno imati jednu srećniju i bolju zajednicu. I to ne mislim da radi samo moja kompanija, mislim da to rade i druge IT kompanije, ali i kompanije iz drugih industrija koje su prepoznale važnost ophođenja prema zaposlenima. To je definitivno tako i logično i smisleno. Mm-hmm. Međutim, ono što si ti rekla, a iza čega stoji ogroman rad, ljudi žele da rade kod nas. Mm-hmm. Do toga treba doći. Da. I dug je put bio do toga. Jeste. Šta to konkretno znači? Ja znam da je to sad popularno, taj employee branding. Uh-huh. I to je najviše rasprostranjeno kad je IT u pitanju, gde vi prosto na pravi način prezentujete sve benefite kompanije, ali marketing je jedno, realna slika je sasvim druga i vi možete ljude prevariti u marketingu i može raditi kod vas mesec ili dva, ali ako ne dobije ono što je video, on se pakuje i odlazi. A to kod vas nije slučaj. Tako je. To je jedna stvar, znači vezano za to šta je ono što komunicirate. Druga stvar je način na koji uvodite osobu u posao, to je taj onboarding. I neko istraživanje, spomenuo mi je jedan kolega, jeste da skoro 70% zaposlenih prethodne godine je otišao iz kompanije zato što nije bio adekvatan onboarding proces, nije dobra osoba uvedena u posao i naravno zbog toga je otišla. I sad, šta je ono što mi radimo? Malo mi je nezgodno da pričam, moram ti reći, o marketingu zato što se apsolutno ne razume, pa ću ja onako vrlo na bazičnom i banalnom nivou da pričam kako ja to shvatam. Stvarno, ono što se desi u kompaniji, mi to prezentujemo. Ne može da se desi da mi objavimo da smo nešto uradili ili da je kod nas ovako ili onako, a da to stvarno nije tako. Zato što znamo da vi imate kao kompanija samo jednom pravo da se prikažete u drugačijem svetlu od onog kako jeste. Izgubit ćete kredibilitet i ljudi neće želiti. Neće vas, ne znam šta da uradite posle toga, neće vas Dunava oprati, što bi se reklo. Tako da mi smo jako svesni toga da ne smemo sa takvim stvarima da se igramo.
Mi sve što bukvalno radimo, mi to prezentujemo. E sad, postoje različite načine na koje to prezentujemo i nekima ne odgovara, nekima naravno odgovara, ali nije onako kako to ljudi vide najčešće s polja pa dobijemo komentare, a kao terate ljude da se smeju na slikama. Ne, ne teramo ljude da se smeju na slikama. Oni se zaista smeju. Oni se stvarno smeju i odnosno, mi pitamo kolege, ej, mi bismo želeli da napravimo jednu fotografiju, da objavimo vezano, recimo, za tu akciju. Ko od vas želi da učestvuje? Znači, to nije podmoranje. Ko od vas želi da učestvuje, ko se osjeća dovoljno konforno? I svako ima pravo da odbije. Da kaže, ne, meni to ne odgovara ili ja to baš želim. I prvi godine Maja Božić je radila kao marketing menadžer, odnosno bila prvi marketing menadžer u kompaniji. Ona se zaposlila 2014. a ja sam 2015. počela da radim. I ona je prvih nekoliko meseci stvarno morala jako puno da priča sa kolegama o tome zašto je to dobro, koliko će to nama značiti. Nisu ljudi odmah bili naravno spremni na tako nešto. Morala je da ih motiviše na različite načine, sve dok na kraju ljudi nisu prihvatili i shvatili da u stvari ništa loše se neće desiti od toga. Samo prikazujemo onako kako jeste i oni nam pomažu u tome. Jer činjenica jeste da će ljudi prihvataju i slažu se ako učestvuju u stvaranju određenog sveta. Znači, ako vi njima date mogućnost da oni iskažu svoje mišljenje, daju neku svoju ideju i da oni žele to da prezentuju na određeni način, treba da ih pustite. I onda će oni učestvovati i moći ćete to da prezentujete na adekvatan način, da svima u tom procesu bude faktički prijatno. Ne trebate da ih terete. Drugim rečima, vi ste intenzivno, ili Maja? Da. Maja, da. Maja isto znamo, ona je sjajna. Jeste. Vi ste intenzivno radili u stvari na osvešćivanju zaposlenih. Koliki značaj njihovo prisustvo, njihova aktivnost ima u stvari u tom da kompanija raste i da se razvija i koliki je njihov doprinos. Jer, recimo, evo, napravit ću paralelu. Ok, u fitnessu se radi malo drugačiji marketing. Mi još uvek radimo klasični marketing za privlačenje članova. IT kompanija radi taj employee branding za privlačenje dobrih kandidata za posao. Vi do posla dolazite na drugi način i tako dalje. I sada jedan menadžer i vlasnik fitness centra daje sebi za pravo da kaže zaposlenima, evo ovu objavu morate svi postaviti na svom Instagram profilu. I ako neko odbije, on samo kaže, ko neće to da uradi, može da se pakuje da ide. Ja čak ne znam ni, ja lično podržavam za to da zaposleni, ako osjećaju, provišu svoju kompaniju na svojim ličnim profilima. Ali ne mogu da shvatim moment ludila gde neko sebi daje za pravo da naredi kako da se ponaša u svom privatnom životu. Kako ti kao psiholog gledaš i kao neko ko ima 700 ljudi ispod sebe. Da, 767. Živi bili. U ovom momentu. Pa, porazno mi je, poražavajuća mi je činjenica da, evo, 2022. godina, a mi pričamo o upravljanju strahom i o nekim vidovima pretnji gde ne mogu u stvari da razumem koji je tačno cilj, koja je poenta svega toga, jer, ok, ti možda možeš da iskoristiš taj moment i da zapretiš nekome da mora to da uradi, ali činjenica da će ta osoba čim bude imala priliku otići, koji ti je krajnji cilj onda toga? Da imaš jednu više objavu na društvenim mrežama ili jednog zaposlenog koji je srećen i koji je zadovoljan? Vrlo mi je poražavajuće da se to i dan danas koristi i da su to neki mehanizmi u kompanijama. Ono što znam jeste da u današnje vreme kada je i teško naći posao i kada živimo u vremenu, evo sad, inflacije i svega, jednostavno ljudi će prihvatiti bilo koju šansu, bilo koju priliku za zaposlenje da bi mogli da pokriju svoje troškove i da generalno žive. E, to, da žive. Tako da razumem da mnogi neće pričati otvoreno o tome, da će mnogi pristati da rade neke stvari. Ono što bi moj bio tu neki savet jeste, hajde,
ok, možeš da se baviš time, da radiš te stvari na taj način, ali pokušaj u slobodno vreme, kad god nisi na poslu, da nađeš izlaz iz toga i da nađeš negde mesto gde, gde ćeš u najmanju ruku biti cenjen kao, kao čovek i da te neće neko tretirati na način na koji te tretira. Izvini, malo sam zatečena, pravo da ti kažem, imam miks emocija, zato što ja 8 godina sam u IT-u i 8 godina sam u jednom balonu. Meni je super. Znaš, ja ne mogu da shvatim da neko, jako mi je teško da shvatim da se neko tako ponaša. Tako je. Iako sam i ja prošla kroz to. Znači, ja sam pre kompanije radila u drugim industrijama i doživljavala sam i da nisam bila prijavljena i doživljavala sam da se ne ophode lepo prema meni i da ja doživljavam takav vid pretnje i svega, ali onda sam ušla u IT i sad sam onako zaštićena, ajde, tako da kažem, na taj način i pa mi je malo miks emocija. Da. Generalno, ne mogu svi otići u IT, ali ono što IT može uraditi jeste da nauči sve nas kako da napravimo tu zonu komfora za ljude i da budu srećni. O tome ćemo kasnije pričati, znam da je to tvoja omiljena tema. Ja bih sad rekao jednu stvar. Maja je trebala da bude predavač na konferenciji koju smo mi organizovali pre nesretne korone i bukvalno nas je korona sprečila. I kada sam pravio projekat podcasta, gost broj 1 stoji Maja Nedučić. Verovali ili ne, znači nikakve veze sa fitnessom, ali ja zaista toliko cenim ono što mogu reći, ti zajedno sa svojim timom radite i meni je stvarno Vega primjer onoga kako kompanija treba da izgleda kad su u pitanju ljudski resursi. Uh-huh. Pričali smo i pre emisije zašto uh-huh. mislim da radite sjajan posao i na nekim sa svojim, nekim svojim poznanicima znam da su menjali svoje stavove i mišljenja zahvaljujući vašem odnosu prema zaposlenima i stvarno vam se divim na svemu što ste uradili. Hvala. Maja, kako vi prepoznate talentovanu osobu i da li se to može prepoznati kad imate, evo, ne znam, x ljudi u toku meseca s kojima razgovarate o potencijalnom zaposlenju, mm-hmm. na koji način kažete, ok, ti si fit za nas ili mi smo fit za tebe? To mm-hmm. Kao kompanija, kako smo godinama rasli, napredovali, menjali se broj zaposlenih, menjala se i naša kultura, ali su nam neke vrijednosti ostale iste. Neke smo nove poprimili, neke shvatili da možda bi trebalo da imamo i ostala je ta neka suština, a to je da želimo da radimo sa ljudima koji žele da rade sa nama, koji žele da rade to što, čime se mi bavimo i koji su sad uz, razumijem da mogu da ovo može da ispadne kliše i sve, ali koji su stvarno dobri ljudi. Na kraju se to svodi, na kraju dana se svodi na to da li si ti dobar čovek ili ne. Sad vrlo je teško, naravno, u procesu selekcije da vi otkrijete da li je neko dobar čovek ili ne, ali ono što možete da otkrijete jeste da li vam parira po nekim vrednostima koje vi negujete kao kompanija. Pre nekoliko godina ja sam pričala o tome da mi zapošljavamo osobu koja je culture fit, znači koja onako uklapa se u našu kulturu. A onda sam vremenom, kako sam ja sazrevala i ja rasla, kao što je rasla i kompanija, shvatila sam da u stvari treba nam neko da malo poljulja našu kulturu, da unese neku različitost da bi mi bili još bolji. I shvatila sam da moramo da baziramo sve na našim vrednostima i da tako biramo ljude. I mi smo imali fenomenalan rast prošle godine. Mi smo zaposlili 400 ljudi i mi smo tih 400 ljudi zaposlili kroz prizmu naših vrednosti. Znači, mi nismo ciljeno zapošljavali osobu za određeni projekat, nego za našu kompaniju. I imamo određeni set pitanja koje su bazirani na kompetencijama i koji su bazirani na nekim, upravo na vrednostima kojima se vodimo, takva su nam pitanja i trudimo se da najbolje što možemo procenimo tu osobu. Vodeći računa, naravno, i znajući da u samom procesu selekcije ljudi umeju da budu neiskreni, ljudi umeju, naravno, da sakrivaju svoje mane, da ističu svoje vrline, sve to stoji. I tu nam dosta pomažu i testovi, pošto ceo People Experience and Support team u stvari čine psiholozi. Mi koristimo psihološke testove u samom procesu selekcije. Na razgovorima budu 2 do 3 osobe, jer je mnogo bolje uraditi procenu ako imate više nezavisnih procenjivača i to je ono čime se vodimo. Naravno da se desi da i
kada osoba uđe u kompaniju, shvati da to nije mesto jednostavno za njega, kao što i mi shvatimo da možda nije ta, da su nam drugačije očekivanja po pitanju ponašanja te osobe. I to onda vrlo brzo ispliva, ajde tako da kažem, i mi kroz neke razgovore dođemo do nekog rešenja. Dakle, da li mi kao kompanija možemo da uradimo nešto da se ti osjećaš bolje i da ti želiš da radiš sa nama, ili da li bi ti mogao da promeniš određena ponašanja da bi jednostavno mogao da pratiš tempo koji mi radimo, ili da se dogovorimo da se raziđemo. Tako da bilo je naravno svega. Ali ponosna sam kad kažem da mi, kad je naš turnover rate, znači kad uzmemo u obzir broj ljudi koje smo zaposlili, a broj oni koji ostanu sa nama, na kraju godine je godinama bio manje od 10%. Što znači da većinu ljudi koji zaposlimo bude sa nama određeni vremenski period, iako je poznata činjenica u IT-u da se ljudi zadržavaju do 2 godine. Ali mi imamo ljude koji su sa nama i 10 godina, i 9, 8, 7, 5, 4, 3 i tako. Da, zato i kažem da ste vi meni stvarno primjer onoga kako treba raditi. Jer, eto, ono što znam iz iskustva sa nekim poznanicima, da oni na dnevnom nivou na LinkedInu dobiju, ne znam, x poruka. Samo nam reci kolika ti je plata i mi ti nudimo više. I kako se boriti protiv toga? Mi se trudimo da budemo najiskreniji mogući u razgovorima. I kažemo otvoreno šta je ono što te čeka. Na razgovorima budu i tehnička lica. Ajde sad u stvari da prevedem na svet fitnessa. Izvini, ja vrlo lako odem u IT. Ajde da prevedem to u svet fitnessa. Recimo šta bih ja radila da me sad neko zaposli u fitness centru. Bila bi dakle osoba jedna koja je edukovana da radi procenu na samom intervju. Dakle, po mogućnosti može to da bude psiholog, naravno ne mora. I tu bi bila osoba koja je, recimo, ajde da kažemo, mi tehničko lice iz IT, a to bi bila da bio, recimo, trener ili osoba koja se već bavi poslom za poziciju za koju zapošljavamo. I ono što bih ja očekivala od te osobe koja će tu meni biti podrška i tehnička, jeste da stavlja osobu u situacije. Šta je ono što se realno dešava? Kako se klijenti ponašaju? Koji dolaze, recimo, u teretanu, šta je ono što klijenti očekuju, na koji način bi radio sa osobom koja, recimo, ima povredu ili koja ti kaže neće više da dolazi. Znači, što više da približi kako je svakodnevni posao i da proceni kako će se ta osoba, kako izgleda svakodnevni posao i da proceni kako će se ta osoba ponašati u tim situacijama. Vi vrlo lako iz odgovora možete da shvatite da li to nešto što vama kao kompaniji odgovara ili ne odgovara. Primera radi, ja se sećam kad sam radila jedan intervju i kad je bilo pitanje, zamisli sada kraj radnog vremena, ovaj task treba da odradiš, klijent je tražio to da se odradi sada i ti nemaš nikog da pitaš, svi su otišli kući. Šta je ono što ćeš uraditi? I sad osoba može da kaže, ne znam, izguglaću, nazvaću, proveriću, pitaću klijenta da promenim termin, a neko može da kaže, pa to nije moj posao. Pa vrlo je verovatno da takvu osobu ne bismo zaposlili. Možda bismo, naravno, ako nam se dopadne s neke druge strane, malo produbili taj razgovor, proverili. Naravno, ne radimo procenu na osnovu jednog pitanja, ali dajem samo primer. Znači, to je ono što ja mislim da fali u fitnessu. Vi, ako zapošljavate osobu, a verovatno je to najčešći slučaj, osoba je bez iskustva, je li tako? Ne zna kako je stvarno raditi u jednom fitness centru, osim ako je išao kao klijent u taj fitness centar. E onda toj osobi na samom razgovoru za posao treba to približiti. Možda čak i u toku razgovora truditi se da to ne bude pitanje-odgovor, nego da to stvarno bude jedan razgovor, pa vidiš, mi to ne bismo tako uradili iz ovog ili iz ovog razloga. Kako tebi to rezonuje? Da li vidiš sebe da možeš tako da radiš? Šta misliš, koji su benefiti ako se ti poneseš tako, a ako se poneseš na ovaj način kako si ti sada rekao? Ja bih voleo da ti prisustvuješ jednom razgovoru za posao u fitness centru danas u 2022. godini i vrlo verovatno bi dobila infarkt u tom trenutku. Sada kad te slušam kako pričaš i kada uporedim ono čemu ja prisustvujem. Evo, recimo, primjera radi, kako to izgleda vlasnik fitness centra ili fitness centara prima osobu koja radi na recepciji sam, bez igde ikog na recepciji. Znači, ja bih rekao, ko je najbolji recepcioner, hajde neka dođe sa mnom, neka bar kaže kako izgleda raditi taj posao, koje su obaveze, jer on, ono što zna, on će reći,
pa šta, dođeš ujutro na posao, izdaješ ključiće, naplaćuješ članarine, nasmijan si, da. Međutim, recimo ja kad uđem u procese koji se dešavaju na recepciji, gde verujem da je najvažniji deo ili opis posla jeste komunikacija i davanje informacija klijentima, nekada i prodaja, ja shvatim da oni 80% stvari su administrativnog karaktera koje su u većini slučajeva besmislene. I ljude zatrpaju popunjavanjem nekih Excel tabela da bi oni imali neku kao prividnu kontrolu i tako dalje. I čovjek ne može da se bavi onim što mu je primarno rečeno na intervju. Ti ćeš izdavati ključiće, naplaćivati članarine i davati informacije o fitness centru. I onda dođe brojanje šanka, pisanje novih, starih članova, ovog, onog. Znači, to da čovjek poludi. E sad, šta mene zanima? Kada je pravi moment da jedna firma ili kompanija uvede HR? Kada to treba da prestane da bude nadležnost osnivača? Jel postoji neka granica? Pravo da ti kažem, nemam dovoljno iskustva da ti odgovorim, zato što inicijalna stvar koju sam htjela da kažem isto je odmah, kao, ne znam kako otvoriš kompaniju da nemaš HR. ali ne mogu tako nešto da kažem. Znaš kako je Vega IT zaposlila prvog HR-a, to jest mene? Tako što je CEO kompanije zakazao dva razgovora u isto vreme. I onda je shvatio kao okej, okay. Nije ovo dobro. Imam dva kandidata, ne znam šta će se njima i kao ajde da počnemo da se bavimo. Time to je naravno mala interna šala, a u stvari jeste tako krenulo kad je shvatio da to prevazilazi u stvari njegov svakodnevni posao. Pa zavisi od mnogo faktora. Čime se bavi kompanija, koja je neka misija, vizija, koji je osnivač te kompanije, kakav je plan neki rasta, kakva je strategija, ko će biti zaposleni, da li je u planu proširenje, da li je u planu generalno rast, kakvu kulturu ta osoba želi generalno da stvara. Mislim da od toga zavisi. Možda nekada ni ne moraš da imaš HR-a, ako ćeš ti jako dobro kao osnivač stvarno raditi i te poslove. Znači, ako ćeš i to raditi, možda ti ni ne treba. Možda možeš da imaš konsultanta koje ćeš, recimo, da sad shvataš da je to još jedna pozicija koja zahteva, naravno, i platu, između ostalog, jel tako? Ti možda ne moraš da imaš full time zaposlenog, ali možda možeš da unajmiš određene agencije da ti pomognu u procesima selekcije, pa ćeš ih angažovati samo za proces selekcije. Ili recimo za edukaciju zaposlenih, ili da ti pomogne u postavljanju benefita koje će imati zaposleni. Tako da možda moraš, možda ne moraš da imaš generalno, ali iskustvo mi kaže da je dobro imati, ne samo zato što sam ja, ali stvarno da može da bude velika, velika pomoć i podrška u celom procesu. Da, ja negde isto imam neku ideju već kad pređemo 20-ak zaposlenih, da tu počinje da se gubi kontrola, jer prestajemo da brinemo o ljudima, koji uopšte brinu do tada, i da je tu potrebna sada osoba koja će voditi računa o njima. Jer ja negdje imam ovakvu ideju. Kao što sve što radimo u fitnessu kad je pitanje, sve što radimo za naše članove, moramo raditi za naše zaposlene. Odlično. Apsolutno isti tretman moraju imati i članovi i zaposleni. Uvijek pričamo o tom member experience-u. Niko u fitnessu i dalje ne priča o tom employer experience-u. Kada radimo marketing za članove, zašto ne radimo marketing za zaposlene? Kada radimo retenciju za članove, zašto ne radimo retenciju za zaposlene? I negde ja to pokušavam o tome što više da pričam, međutim i ja sam dosta tanak sa znanjem i to je razlog zbog čega želim vas koji ste dobri da što više intervjuišem, da učimo prosto, da učimo iz vaših iskustava. Ti si sada u tom procesu selekcije pričala o svemu, osim o znanju. Koliko je vama znanje važno kada nekog zapošljavate? Nije presudno. Nije presudno i dešava se čak da zaposlimo ako osoba nema dovoljno znanja, ali smo procenili da je stvarno vrednosno kompatibilan sa nama. Mi ćemo recimo osobi predložiti da dođe kod nas na praksu,
ili da dođe na neki vid obuke, pošto i to organizujemo, pre formalnog zapošljavanja, čisto da bismo i mi proverili i ta osoba da bi proverila da li se uopšte u tome snalazi. Ne mora naravno nužno. Imamo situacije kada možemo da zaposlimo ljude koji nemaju nikakvog iskustva i koje ćemo mi obučavati. Ima momenta kada nam jednostavno priliv posla je takav da nam treba neko ko ima nekog znanja, izvinjavam se. Ne mora nužno da ima iskustva. Tako da sve varira i sve zavisi, ali ako moram da izaberem, odnosno mi kao kompanija uvek biramo da zaposlimo osobu za koju verujemo da ima potencijal i da će se snaći i da će nam biti super da sarađujemo sa njom, pa makar i nemala znanja jer ćemo i mi napraviti tle da može da uči. I pokazalo se da ako na taj način radimo, zadržavaju se duže ljudi u kompaniji. Ti koje smo zaposlili, koje smo mi obučili, koje smo mi pokazali određeni način rada i mnogo duže ostaju sa nama u kompaniji. I to je možda jedna od stvari koja može da se prelije upravo i na fitness industriju. Ja mislim da to tako mora da bude. Prvo što je ogroman deficit i ono što ljudi ne mogu da skapiraju kada ti prevlačeš, otimaš zaposlenog iz jedne organizacije ka drugoj, tebe to prvo više košta. Da, apsolutno. Druga stvar, ti moraš da menjaš njegov način razmišljanja. On mora da se prilagođava tvojoj korporativnoj kulturi koja možda za njega nije okej, nije navikao na taj način da funkcioniše. I ja lično vidim 1000 problema u tom kada dovodim zaposlenog iz jedne organizacije u drugu. Dok sam radio u fitnessu kao menadžer, uvek sam tražio ljude bez iskustva. Jer mi je bilo najlakše da ih oblikujem. I ono što sam uvek govorio, meni je samo važno da vi znate, to jest da osjećate da treba, da kažete ljudima kada uđu u fitness centar, dobar dan. Koliko god to čudno zvuči, za mene je to bio glavni kriterijum. Da li biste vi rekli osobi dobar dan kad uđe u fitness centar ili biste spustili glavu i prošli pored nje kao da ne postoji? I meni je to govorilo puno osobi koja treba da radi sa ljudima, da zapošljam daktilografa, verovatno to ne bi bio kriterijum. Ali ovde je to za mene bilo, kad su me pitali šta tražiš da zna, da kaže dobar dan kad vidi osobu. I onda je kasnije sledila obuka, učenje, i evo, i dan danas neki od tih ljudi koje sam na taj način zaposlio rade sa mnom i u iFitu, baš zbog toga što smo zajedno rasli. E sad, šta me u celoj toj priči zanima? Ti si zaposlila osobu bez znanja. Svaka firma ima neka svoja pravila, procedure, kako se radi. U fitness centru, da kažem u većini fitness centara, zaposle osobu, ona dođe prvi dan na posao i podrazumeva se da zna šta treba da radi. Been there, done that. Ja doživjela to. Razumem, da. I kada se napravi greška, i vlasnik ili menadžer reaguje, pa zar ti nije logično da to ne treba tako? Ja sam naučio da ništa nije logično. Vi to rešavate tim onboardingom, je li tako? E sad, pokušaj da mi objasniš šta je onboarding i kakva je njegova uloga u cijeloj priči. Da, veoma bitna stavka tokom samog procesa zapošljavanja, zato što neki stručni ljudi od mene kažu da u stvari onboarding je nastavak samog procesa zapošljavanja i da po nekim pravilima, po nekim istraživanjima, u stvari onboarding traje 9 meseci, verovali ili ne. U proseku 9 meseci treba osobi da razume procese, tako je, da razume procese, da razume posao, da se osjeća dovoljno komfortno da ga obavlja. I sad je naše pitanje šta mi radimo kao kompanija u tih 9 meseci. Znači, možemo da se držimo tih 9 meseci, možemo mnogo kraće. Ono što ne sme da se desi jeste da nema nikakvog onboardinga. A ja sam ga recimo doživjela, ja sam tako počela da radim u fitness centru, kao vrlo je jednostavno, samo treba da daš ključ. Samo daj ključ. E sad, šta je onboarding? Onboarding je lepo si to rekao, kako treneri, odnosno svi zaposleni u fitness centru treba da kažu dobar dan. E, onboarding je kako kompanija kaže dobar dan novozaposlenom. Na koji način to radi?
Mi smo onboarding napravili da ima jedno 20 koraka. Ja ću se potruditi da se setim svih i da sve ispričam, čisto da bih prikazala šta sve može da utiče na to kako se osoba osjeća i na koji način možete da približite vrednosti i kulturu kompanije osobi koja prvi put ulazi u tu kompaniju. Na prvom mestu mi imamo napisanu našu knjigu organizacione kulture koju dobija svaki novi kolega. Znači, pre nego što počne da radi, kad potpišemo ugovor na potpisivanju ugovora, i pričat ćemo i ugovorima, to je jedna bitna stavka, mi dajemo knjigu organizacione kulture gde smo mi opisali sve. Od toga kako tražiš zahtev za godišnjim odmorom do toga kako se dodeljuju povišice. Sve što možeš da zamisliš da se dešava u jednoj kompaniji, mi smo se trudili da napišemo u toj knjizi. I ona je i dostupna na našem internom portalu, tako da svakom kolegi kada postavi neko pitanje, mi bukvalno možemo poslati link ili reći, ej, možeš to da pročitaš tamo i tamo, sve smo lepo opisali. Znači, to je prva stvar. Ono što zamolimo jeste da kolega to pročita pre nego što počne da radi. Da bi mnogo lakše razumeo, odnosno bar da bi imao, da bi stekao sliku kako to stvarno onda izgleda u kompaniji. Prvi dan ga dočekuju članovi tima u kojem sam ja, dakle People Experience Support Team, članovi ga dočekuju i prvi dan ima, odnosno prvi susret je u stvari kafa sa jednim od članova tima. Gde malo popričamo i o toj knjizi organizacione kulture, pitamo osobu kako se osjeća, pokažemo joj kuhinju, gde će ta osoba i svaki dan dolaziti, praviti kafu, uzimati napitke, jesti i tako dalje. U stvari šta radimo? Smanjujemo tremu koju osoba ima. Jer koliko god da imate iskustva i svaki put kada dođete na novu radnu poziciju, svakako imate taj vid pozitivne treme jer ne znate šta vas u stvari čeka. E, mi želimo da to bude što prijatnije iskustvo. E onda posle te kafe, to traje nekih sat vremena, radimo tur po celoj firmi. Znači, pokazujemo osobi, e vidi, ovde ćeš sedeti, ovde sedi ova osoba, ovde su ti toaleti, ovde ostavljamo jakne. Čak smo jedno vreme, ali to smo zato što je previše ljudi bilo, mislim previše, velik broj ljudi smo zaposlili prethodne godine i onda bi bilo previše prekida kolega, mi smo ulazili u svaku kancelariju i prestali, ćao, ovo je Milan, recimo, ovo je naš novi kolega, bit će na toj i toj poziciji, ovo je taj tim u ovoj kancelariji. I oni svi ćao, ćao, i to je to. E onda posle toga kad se završi taj tur, osoba ide kod naših administratora, da mu administratori postavljaju naloge i objašnjavaju mu neke tehničke stvari vezane za to šta je ono što sve može da radi, što će zateći na svom kompjuteru. Nakon toga osobu poznaje nešto što je u stranoj literaturi se naziva buddy, a mi smo ga nazvali star mate. To je osoba koja ti je podrška tokom prvih nedelja rada. I ono što se mi trudimo jeste da to bude osoba koja je na potpuno drugoj poziciji, na suprotnoj poziciji, da bi ti dodatno približila šta je to, koja sve pozicija ima u kompaniji, da ti ispriča iz svog ugla neke stvari. To su osobe koje smo mi kao kompanija izabrali, koje vidimo da su skroz onako kulturološki i vrednostno fitovane sa nama, koji su čuvari naše kulture. I onda će sa tom osobom popiti kafu, popričati o nekim stvarima. Novi kolega može da se osjeća dovoljno komfortno da popriča, da postavi određeno pitanje koje možda ne bi postavio nama ili ne bi postavio svom lideru, tim lideru i tako dalje. E onda jedan od koraka takođe jeste mail gde sažmemo određene informacije o benefitima koje već kolega odmah prvi dan stiče. Znači, mi nemamo čak ni tu varijantu, moraš biti određeni broj meseci ili ne znam godina u kompaniji da bi stekao to. Nego odmah imaš sve što svako od nas ima, jednako si vredan član tima, čim smo te, jel da, zaposlili, evo ti na raspolaganju sve. Zatim imamo nešto što se zove Culture Book Talk i to tri susreta imamo, gde osnivač kompanije, znači dan danas osnivač kompanije koji je prošlo 14 godina od osnivanja, on upoznaje svakog novog kolegu i priča sa njima, ponavlja im neka važna poglavlja, ne važna, nego određena poglavlja iz knjige organizacione kulture koje smo primetile da je bitno da budu i usmenim putem prenešena, ne samo pisanim putem. I prvih 5 dana, recimo, kolega ima ručkove sa određenim članovima tima.
I da se ne bi osjećao, znaš kako to izgleda, kad ti dođeš u kompaniju, pa sad kao, onako, još dođeš u kantinu, tu sad ima 100-200 ljudi, ti ne znaš kim možeš da sediš, e mi to sprečimo tako što ti mi organizujemo ručak, znači ručak ide na račun kompanije i ja te pozovem i kažem, e danas ćeš ručati sa ovom koleginicom, sutra ćeš ručati sa ovom koleginicom i tu malo po malo se zbližiš, upoznaješ sa ljudima. Jedan od koraka u tom onboardingu jeste i jedan od treninga koji imamo, vezan je za komunikaciju, elektronsku komunikaciju, zato što koliko god osoba ima godine iskustva, primetili smo da recimo ili ne koriste reply to all opciju na e-mailu ili recimo ne znaju da koriste kalendar i tako dalje, i onda imamo taj trening gde prođemo kroz određene stvari, pokažemo im kako mogu da na najefikasniji način upravo koriste te alate. I imamo recimo tokom onboardinga i dve radionice koje drže članovi People Teama na temu feedbacka i na temu aktivnog slušanja, odnosno generalno komunikacije. Znači imamo i People Skills veštine uvrštene u taj onboarding i kroz te radionice mi novim kolegama skrećemo pažnju na to šta je ono što očekujemo od njih. A to je: pitaj ako te nešto zanima, nemoj da pretpostavljaš, sve je dozvoljeno da pitaš, ali očekujemo od tebe recimo i feedback, očekujemo da budeš proaktivan, da pričaš na određeni način sa klijentima i tako dalje. Znači, svesni smo da nažalost u našem obrazovnom sistemu nemate uvrštene radionice na temu razvoja people veština. Ja to tako nazivam, people veština, to je ono soft, što da, kažu, mekih veština. Da. E, mi to imamo recimo u kompaniji, mi to nazivamo people, i onda kolega prolazi i kroz te radionice. I sad ja sam sigurno u tom procesu zaboravila još neke stvari, ali to je recimo, šta mi time želimo da ti poručimo? Prvo, vidi, odmah si dobrodošao. Vidi, vredan si takav kakav si. Nebitno je koliko godina iskustva imaš, odakle si došao, ko si, šta si. Ti si član našeg tima, evo ovako ovde, ovo funkcioniše. Šta je ono što možeš da dobiješ od nas? Evo, ovo su ti alati, ovo su ti neki benefiti. Šta je ono što mi očekujemo od tebe? E, ovo je način na koji pričamo sa kolegama, ovo je način na koji pričamo sa našim klijentima, očekujemo da se odgovara na e-mail na taj način i tako dalje. Tako da i taj onboarding ima i određene follow-upove, znači posle par nedelja ponovo pričamo sa kolegom, proveravamo kako se osjeća, proveravamo da li se snalazi recimo sad sa korištenjem e-maila i tako dalje. Znači nije da sad kao mi to odradimo, to je jedna ono stavki, checked, odrađeno i sad me više ne interesuje, nego mi jednostavno tokom nekoliko nedelje nakon što se završi tih inicijalnih 20 koraka, mi proveravamo kako je to sad. To me baš zanima, jer verujem da je to u stvari i najveći izazov. Da li ljudi implementiraju u svoje svakodnevne obaveze ono što nauče na onboardingu? Uh-huh. I koliko je teško u stvari naviknuti ih na neke novine ili nešto što vi smatrate da je deo normalne komunikacije, poslovanja, odnose i tako? Koliko je to izazov? Pa jeste ako ga spustiš samo u jednom momentu. To je, ako prezentuješ novom kolegi, samo u jednom momentu. Ali mi to radimo i pre. Znači, prvo što radimo jeste način na koji, ako ti recimo apliciraš kod nas, način na koji ću ti ja poslati e-mail već govori dovoljno o tome kako mi komuniciramo, mi kao kompanija. Kad ću ti odgovoriti? Posle koliko ćeš dobiti moj odgovor? Kako ću se ophoditi prema tebi na intervju? Kako ću ti dati ponudu? Kako ću te dočekati kada potpisujemo taj ugovor? Znači, već to kreće odatle. A onda, naravno, ako se desi u cijelom tom procesu, što se i dešava, da kolega ima, recimo, neslaganje ili nedovoljno razume ili ima neki drugačiji sistem rada, mi se trudimo da pričamo sa kolegom zašto mi to radimo na taj način. Odnosno, iza svakog našeg ovako očekujemo da se ponašaš, stoji razlog. I možda si i primetio, ja sam takva, ja onako kad nešto pričam, ja u stvari ono od kulina bana, što se kaže, sve ti ispričam. Profesionalna deformacija. To mi je profesionalna deformacija, to je ono što se i mi trudimo da tako komuniciramo sa svim kolegama. Znači, ti možeš sada ili bilo kada da me pitaš zašto mi to radimo na taj način, ja ću ti reći zašto mi to radimo na taj način. I to je ono što ja moram da spustim na članove People Teama, i to je ono što očekujem od ljudi koji su lideri na određenim pozicijama da to spuste na članove tima, odnosno da tako pričaju sa ljudima. Jer kaže se da u kompaniji koja ima vrednosti postoji samo jedan gazda, to su upravo te vrednosti. Znači, ako ti meni se zakasneš na posao,
Mada je to teško, jel da kad imaš klizno radno vreme, ali recimo, zakasniš na, zakasniš na posao, uslovno rečeno. Ove, ja neću doći i reći, e, slušaj, CEO kompanije je propisao da ovo se tako ne radi, jako je to strašno i to, nego ću ja reći ovako, je Milane, a primetila sam da u poslednje vreme dolaziš kasnije na posao. Jel postoji neki razlog? Znači, prvo ću te pitati. A onda kad ti meni kažeš, pa ne, ja mislim da tako, ne znam, da je okej da se dolazi tada, onda ja kažem, jeste, ali jedna od naših vrednosti je odgovornost. I mi smo napisali u knjizi organizacione kulture da je dolazak između 9 i 10. Da li možemo da se dogovorimo da ispoštuješ to? Kako ti se čini taj moment? Da li mogu ja nekako još dodatno da ti pomognem u celom tom procesu? Sad, naravno, sve zavisi od razloga. Ali ja tako komuniciram. Ja ne komuniciram, e, slušaj, moraš tako da se ponašaš, jer sam ti ja rekla. A ko si ti? Pa ja sam ti, eto, chief people officer. A, jedna bitna tu stavka. Mislim, vrlo bitna. Ja ne smijem da se ponašam drugačije od onoga kako očekujem da se ti ponašaš. Znači, ja moram ono, walk the talk. Tako je. Jer ja prva ne mogu da dođem, mi recimo imamo propisano kako osoba treba da se oblači, ali samo vrlo šturo navedeno, business casual i smart casual. Ali smo, tu je navedeno da recimo koleginice ne smeju da imaju suknje kraće od 10 cm. To ja kažem ovako, ne smeju tako jela, iznad kolena da bude kraće suknje. I ja prva ne smijem da nosim takvu suknju na posao. Jer odakle meni pravo da ja sutra pozovem jednu koleginicu da kažem, slušaj, dužina suknje ti nije adekvatna, a ja prva u tako kratkoj suknji. Tako da ja prva moram da se ponašam na taj način, prva moram da verujem u to, da bi smela da dođem ispred tebe i da ti sugerišem određene stvari. A reci mi, evo sad mene zanima nešto što je moja slabost možda kada je u pitanju rad sa ljudima. Ja dosta brzo postanem nervozan kada vidim da ljudi ne slušaju. U smislu, ok, sjeli smo se, dogovorili nešto i ja te pitam da li ti je sve jasno, jeste, ok, super. Evo sad uzmem od primjera, rekla si kako se odgovara na mail, reply all. Ja mislim da je to u principu jedan od većih izazova u poslovnoj komunikaciji ljudima koji ulaze u kompanije. Nemaju tu naviku da kliknu reply all. I sad ja kažem, znaš, ipak bi bilo ok, ako si već video da postoje neke ljudi u kopiju, da se ta komunikacija nastavi sa njima u kopiju. Znači, imaš one tri tačkice tamo i klikneš replay all da bi oni mogli da prate. Ok, ok. Jel postoji još neki način da ti ja mogu pomoći da ne zaboravljaš to? Ne, sve mi je jasno. Sljedeći video stiže, puf, replay. Dobro, Maja, prošli put smo pričali i rekao, ok, nećeš više zvoriti, neću. I kad mi se treći put to desi, ja prosto eksplodiram. Kako ne eksplodirati? What the fuck? Da, pa znaš šta, tu, ja sam isto bila takva, stvarno sam bila takva i morala sam jako puno da radim na sebi. I spomenula sam na početku, ja otvoreno pričam o tome, ja i danas idem na lični rad, idem kod terapeuta zato što shvatam da imam sve prostore za napredak. Ono što bih ja sad uradila, za razliku od Maje pre par godina, idem do iznemoglosti. Znači, više mi nije varijanta, ja ću sada da se nerviram zbog toga, nego nije mi cilj, odnosno imam drugačiji cilj, a cilj mi je da ti pomognem da razumeš zašto je bitno da koristiš reply to all. I kada imam tako jasan cilj, ja zanemarujem svoje druge misli koje su mi vrlo demotivišuće i vrlo loše za naš odnos, a to je ne mogu da verujem, pa da li je ona sposobna i znaš, sad krećem u tu ruminaciju. E, to je ono što menjam, što sam promenila kod sebe. Drugačiji mi je cilj. Cilj mi je da te naučim kako da koristiš reply to all i ja ću dati sve od sebe. Do momenta kada i ti i posle tog svih mojih pokušaja i dalje to ne koristiš, onda bi te usmerila na nekog drugog ili bi pitala nekog drugog da priča sa tobom. Kako mi učimo kolege koje rade sa drugim kolegama da upravo izdrže i da imaju strpljenja? Ako ti možeš da dođeš ispred recimo osnivača kompanije i kažeš, evo, majke mi, sve sam učinila, sve što je do mene, ja stvarno više ne mogu. Da li neko može da preuzme? I kad se ti stvarno osjećaš da možeš da dođeš i tako da kažeš. I naravno da je teško, nije ni meni uvek zanimljivo i naravno da mi nestane motivacija, ali onda se trudim da se vratim na to koji mi je cilj.
i kako treba da razmišljam da bi toj osobi bilo bolje. Idem iza onoga, možda ta osoba nema nikakvu lošu nameru, možda samo ne ume. Ajde da vidim kako da joj ja tu pomognem. Znači, krećem iz toga da su to dobri ljudi koji žele, koji ne žele da pakoste, žele da učine nešto dobro, samo možda ne znaju kako. Da. A recimo, jednom momentu si pomenula kad kolegu upoznate s organizacijom, kada pravite tu neku vrstu konekcije sa ostalim kolegama, i to mi je mnogo lep moment koji se dešava. I opet kažem, samo razmišljam kako to zada u fitness centru. Dešava se često da imaš organizaciju 10 ljudi, a oni međusobno ne znaju kako se zovu. To je realnost. Zato što bukvalno ja kao vlasnik fitness centra dođem zaposlim Maju na recepciju, ti dođeš na posao, ne znaš ni ko radi na recepciji, a ne bi da pričam o nekom drugom departmanu, treneri, grupni fitness ili tako dalje. I bukvalno čovek ulazi, kuda mi je sa ovo neka nova na recepciji. E, to je svakodnevnica, to je ono s čime mi danas živimo. E sad ti si rekla, svi smo jednaki. Koliko je to realno, zaista, da smo svi jednaki? Od CEO-a, osnivača, do bukvalno čoveka koji radi, ne znam, neke stvari, tipa administrativne poslove. Jednako ophođenje prema svima i jednaki uslovi za rad. To naravno ne znači da svi imamo jednake plate ili da imamo isti posao ili slično, nego bukvalno na ponašajnom nivou. Evo, osnivači kompanije u kojoj radimo nemaju svoju kancelariju. To je prva stvar. Znači, oni sede sa kolegama. To nemaš u puno kompanije. Ja bukvalno u Srbiji ne mogu da ne navedem. To je jedna od stvari. Drugo, oni jedu iz restorana gde mi jedemo. Oni ručaju u toj kantini gde svi ručamo. Oni idu s nama autobusom na team building. Oni imaju iste majice koje mi imamo. Oni se ni na... I mi... I još šta je tu bitno? Oni se trude da komuniciraju, da se što više približe ljudima. Oni namerno ne prave distancu, nego pokušavaju da se približe. Naravno da nekim ljudima to bude strašno, ono, ne znam, Saša menja kancelarije svake nedelje. Mi svakog ponedeljka se igramo gde je Saša, u kojoj kancelariji, da treba da potpiše neki papir. I on se pojavi u određenoj kancelariji i ljudi muk. To je naravno uticaj i nacionalne kulture i svega. I onda on pokuša, on stane pa malo priča sa ljudima, pa se malo našali sa njima. Trudi se da im se približi. I jako tu bitna stvar jeste da sve to kreće u stvari od top menadžmenta. Znači, ja se ne bih ponašala na ovaj način da se njih dvojica ne ponašaju na takav način. E, možda je to početi od fitness centra. Kako se ponašaju osnivači tog fitness centra, vlasnici tog fitness centra? Ko su vlasnici fitness centra? Koga stave na menadžersku rolu ako oni, recimo, ne žele da imaju veze sa tim? Moraju ljudi koje su postavljeni na menadžerskim pozicijama, moraju da prođu određene edukacije. Moraju da nauče kako da se ophodi prema ljudima. Meni je, žao mi je kada čujem ovako nešto što pričaš da ljudi ne znaju ni imena jedne drugima, a doslovno samo odete na Google i ukucate najbolje timske prakse, recimo, i izaći će vam stotinjak fantastičnih praksi koje ništa ne koštaju, osim vaše želje da vi želite time da se bavite, kad vi želite to da primenite. Tako da moramo da krenemo od vrha da bi svi mogli da se ponašaju na taj način. Sa druge strane, svima dajemo jednake uslove rada. Znači, svi sedimo na istim stolicama. Svi imamo, ne znam, u svakoj kancelariji imaš voće. Svako ima pravo na ovaj benefit. Ne pravimo nikakvu tu razliku. Nije da kompanija komunicira nešto na drugačiji način. I samim tim, zato mi možemo da imamo flat strukturu, iako nas ima skoro 800, jer ti u flat strukturi imaš određene ljudi koji su na neki način lideri u smislu da vode određeni tim. Moraš imati osobu koja će da spusti informacije na određen način, koja će da vodi računa o ljudima, ali to nije utopija. Tako nešto je faktički moguće. Stvarno je moguće ako žele. To sam negde čitao. Kaže, kada razvijaš kompaniju, prvo se baviš prodajom, pa kada kompanija malo poraste i kada zaposliš prve ljude, onda počneš da se baviš marketingom, da bi imao ko šta da prodaje. I kada puno porastete, osnivač kompanije se bavi HR-om. Jer to je u principu najvažnija stvar za njega u trenutku kada počinje da raste, jeste da neku svoju viziju, ideju uspe da prenese na svoje zaposlene i da pokaže da briga o njima. I negde meni to deluje američki taj lifestyle, znaš, ono, svi smo jednaki, ludilo mozga, jaova.
ja sam to prvi put doživio. Meni je i dalje to strano, iskreno. Mm-hmm. Ja se trudim, ja nekako ovde i u svom timu kažem, ja ovde radim za platu kao i vi. Samo što imam nijansu veće odgovornosti, ja moram tu platu da zaradim, da vam je isplatim. E, u tom smislu se razlikujemo. Mm-hmm. I kada sam otišao u sedište Les Millsa u UK-u, isto imaju negde red veličine 200 zaposlenih, i CEO kompanije koja pravi mesečni promet oko 4 miliona funti, sedi za istim stolom kao i onaj neki ko... Ja kažem, a šta Wendy radi tamo? Pa tu ona sedi. Znaš, sad ti znaš šta žena radi, kakva je zver, koliko je sposobna, kakva znanja ima. I ona bukvalno sedi, ima svoj stolić, onako... Nikad ne bi pretpostavio da je to kapetan broda. Uh-huh, uh-huh. I to je meni sjajno i drago mi je da čujem da to funkcioniše na taj način. Apsolutno, apsolutno. I ima efekta. Evo, znači, mi imamo 14 godina iza nas, u potpunosti smo domaća kompanija. Nemamo nikakve investicije sa strane. Mi nismo imali sales do pre 2 godine. Znači, kad je krenula korona, mi smo tek tada uveli sales. Do tada niko se nije bavio prodajom. Znaš kako smo prodavali naše usluge? Tako što su klijenti pričali o tome koliko su zadovoljni. Znači, word of mouth je bio. I našim klijentima kada dođu, prikazujemo sve onako kako jeste realno. Bukvalno. I time su oni zadovoljni. Znači, nema laži, nema prevare. Tako kako vidite s polja, tako je stvarno unutra. To je to. Pa da. To je to. Sjajno. Pomenula si jedan moment ugovore. Omiljena tema, ajmo. Omiljena tema, da. Ono što vi radite drugačije, uh-huh, u odnosu na nas i mnoge industrije, jeste da vi ugovor potencijalnom kandidatu šaljete, ili tako, putem maila, kao neku vrstu ponude za posao. E, nije ugovor. Nije ugovor, nego pošaljemo ponudu. Koja sadrži... određene delove benefita, određene očekivanje koje imamo, sadrže naravno i novčani iznos koji nudimo, ali onda pozivamo kolegu da dođe, odnosno kandidata da dođe i da prođe sa nama taj ugovor. Tako da mora uživo da dođe. Ponuda ide putem maila, ali uživo dolazi da vidi ugovor i naravno ko želi da ga potpiše. Ok, on ga čita na licu mesta. Da. I? Da. Aha, i šta se dešava? Da. Znaš kako to ide? Imamo naravno kandidate koje traže da im pošaljemo ugovor, ali jednostavno politika kompanije je takva da takve informacije ne šaljemo putem maila, nego pozivamo osobu da dođe i neko od članova People Teama će biti na razgovor i prezentovaćemo. Znaš kako sam ja to uvela kada sam počela da radim? Dođe novi kolega i ja ovako sedem, odvojim sat vremena i kažem idemo stavku po stavku, izvoli, ovo je tvoj primjerak ugovora, ovo je moj. I krenem. Ovo ti znači ovo. Ovo u ovom članu znači ovo. Ovo podrazumeva ove stvari. Sad te ostavljam. Ti pročitaj još jedno. Ne potpisuješ ako imaš pitanje. Ja sam ovde, mahni mi. Kada završiš, ja ću ući. Prolazimo zajedno ako imaš još neko pitanje koje mi nisi postavio i ako želiš, potpišemo taj ugovor. Jer shvatam šta to znači. Ne mogu samo da ti ostavim taj ugovor. Moram da prođem s to, moram da ti objasnim koje su to stavke. Pa to su ultra teške reči. Ja i dan danas ne znam šta polovina znači u tom ugovoru. Ne znam pravne jednostavno termine, ali znam šta to znači inače, van tog okvira, van tog konteksta, i to je ono što se trudim da spustim na zaposlene. I još jedna tu bit, i kad sam počela da radim, recimo, kada kolege posle određenog vremena dobiju ugovore na neodređeno, dok smo još bili mala kompanija, mala, bilo nas je 50, ja sam insistirala na tome da osnivač kompanije potpiše taj ugovor. Da ne sedim ja na razgovoru, nego da osnivač sedi i da mu daje feedback. To bude neka vrsta svečanog. Tako je, čina, i da ti onako... kaže, evo, svaka ti čast, evo, i potpisujem ugovor na neodređeno. A ono što, dodatno što sam uvela u ceo proces jeste da svim kolegama, sve naše kolege, nove kolege dobiju ugovor na određeno vreme. Iz prostog razloga što želimo i da mi vidimo kako će se osoba snaći, tako je, ali da ta osoba proceni da smo mi za nju. Znači, to je probni period za obe strane. I naravno... Izvini, da. Moram reći plaćeno. Da. Dobro si dodao. Plaćeno. I sad šta uradimo? Recimo, ugovor je na 6 meseci.
Ono što mi radimo već posle 4 meseca, ako nekada je to i ranije, ali minimum posle 4 meseca, to jest 2 meseca pre isteka trenutnog ugovora, osoba mora da zna na koliko će dobiti naredni ugovor. Ja ne želim da dođe poslednji dan i da ti ne znaš da će ti biti sutra produžen ugovor ili ne. Jer kakav ćeš ti meni dolaziti na posao? Kako ćeš ti raditi ako si ti u strahu da ću ja ono sutra samo reći, ej, izvini druže, isteklo vreme, kako bih ti rekla, nađi negde drugde posao. Nego minimum 2 meseca unapred ti moraš da znaš koji je status sledećeg ugovora. I ono dodatno što radimo, to je negde u inostranstvu se to zove fired with dignity, nije baš onako sjajan izraz, ali recimo ako mi procenimo da ne možemo da nastavimo saradnju. Ali to procenimo tek nakon što smo, ono što sam ti rekla, stvarno stali ispred te osobe i rekli, ja, ovo je sve što smo mi mogli, davali smo ti konstantan feedback, trudili smo se, pomogli smo i dalje ovo nekako ne ide. Mi osobi damo 2, 3, 4, 5, 6 meseci da nađe drugi posao, da ima platu za to vreme, da mu teče ugovor i pomažemo mu, znači ili ga mi preporučimo da se zaposli negde drugde, ili naravno dajemo osobi mogućnost da u toku radnog vremena ode na intervju negde. I da taj sat ili koliko god da prođe ne mora da nadoknađuje. Zato što svesni smo da nije u redu da nekog ostavite na cedilu, pogotovo ko ima kući, porodicu ili slično, ili kredite, ili šta god, i da nema ništa, uslovno rečeno nema ništa, opet nije jednostavno korektno da se prema ljudskom biću ponašate na taj način. I kažemo, ovo je neki period, super je ako nađeš posao u to vreme, ako ne, onda ćemo produžiti još neki period. I obično ljudi tako posle 2-3 meseca, naravno zavisi od pozicije da li je tehnička ili nije, tehničke osobe naravno, brže pronađu novo radno mesto, mi do tad se prema toj osobi ponašamo identično kao što smo se ponašali i kad je bio naš kolega. Da, ovo deluje kao bajka. Iz moje perspektive. Žao mi je što to tako zvuči, ali stvarno mi je žao. Ali super je da ljudi čuju da tako nešto postoji ovde, kod nas, na Balkanu. I to je, znači, bukvalno pričamo sa osobom koja to živi, je li tako? Da. I ne postoji razlog da i druge kompanije to ne rade. Ja znam šta će sada većina vlasnika biznisa u fitnessu da pomisli. Lako je njima, oni imaju lovu. Ah, da. E sad, prosečna plata nekog medior programera je oko 2000 eura sada već. Pravo da ti kažem... Ne znaš? Ne znam, ne bavim se time, zato što i kod nas su plate na individualnom nivou. Znači, mi nemamo onako neke platne razrede ili nemamo kao ova osoba, odnosno osoba koja pozna ove tehnologije ima toliko para ili osoba koja ima fakultet ima toliko para. Tako da kod nas je to dosta individualno, ali mislim da i činjenica jeste da se otprilike tako kreću plate. Ok, ja šta sad želim da kažem? Ja se sećam, ok, nisam nikada razvijao neki softver, ali mogu reći da je sajt neka vrsta softvera. I pre 10 godina kada sam radio sajt, sat developera je bio 5 eura. Danas mi za taj neki, da kažem, običan sajt, sat developera naplaćaju i oko 30 eura. I ja to plaćam. A zbog čega ja to plaćam? To je ono što ja kažem, pa sve je napredovalo. Generalno, sve bolje radi, moj biznis se bolje razvija zbog toga, kapiram da to ima svoju svrhu. I to je ono što mi u fitnessu ne želimo još uvek da prihvatimo, da u principu najveći deo onoga što zarađujemo moramo ulagati u ljude. Da. Jer je to jedini način da naše cene usluga rastu. Kažem, prvi sajt kad sam radio, to je bio jedan čikica, bukvalno pored kojeg sam ja morao da sedim i da mu govorim šta hoću. Drugi sajt kad sam radio, već je tu bio neki dizajner i neki programer. E sada imaš nekog tamo UX-a, UI-a, koji ja kad im pošaljem ono što ja hoću, oni mi obrazlože zašto je nešto dobro, kako to nešto može da bude bolje. I stvarno ono što danas moj sajt ima i ono što imamo pre 10 godina, to je nebo i zemlje. I meni taj sajt zarađuje lovu. I meni se isplati da ja njemu to platim 6 puta više. Tako je. I kako napraviti tu promjenu ljudskim glavama? Ok, nemojte da kupite BMW na kraju godine, nego ta 4 točka uložite u ljude. U ljude. Pa vidi, ja nisam preduzetnik, ali ono što imala sam tu čast da upoznam puno ljudi tokom ovih 8 godina koji jesu. I ono što ja sam primetila jeste da ako ulaziš u biznis zarad profita,
vrlo brzo ćeš propasti. Možda nećeš propasti, ali nećeš biti tamo gde bi mogao da budeš, da imaš potpuno drugačiji mindset. Možeš da ideš ka tome da ti više zaradiš i činjenica jeste da si se možda ti najviše potrudio, da si ti tu možda i najviše uložio. Ali ako ti je to glavni cilj, ti onda ne vidiš ovo što ti stvarno donosi novac, a to su ljudi. Možda je rešenje da vide kako to rade druge kompanije. Napisane su poslednjih godina fantastične knjige na temu preduzetništva, na temu koliko je bitno raditi sa ljudima. Sada, recimo, određene agencije iz Srbije rade istraživanja gde jasno pokazuju da ukoliko ulažete u ljude, da ukoliko ulažete u obuke, edukacije, to će se višestruko vremenom isplatiti kroz vaš biznis. Ali ajde prvo da krenemo od toga zašto si ti biznis taj i napravio. Ako ti tako želiš, ako je to tebi okej, okay, ako ti nemaš želju da od toga napraviš još nešto više, a činjenica je da možeš, pa možda onda ni ne treba da pričamo sa tobom. Da. Možda ni ne treba da ti menjam mindset. Teško. Ali ajde da krenemo od toga. Znači, to je prva stvar kada bi sela sa nekim vlasnikom fitness centra, ja bih rekao, što si ti napravio fitness centar? Jesi ti onaj koji je kao mali maštao o tome? Jel želiš da drugim ljudima bude bolje u životu? Želiš da se osjećaju, želiš da utičeš na zdravlje drugih ljudi ili želiš da zaradiš ti nešto? Pa ako ti želiš nešto zaradiš, realno možeš to i na drugačije načine. Da. I više, verovatno. I više, tako je. Ja sam isto tako, ono što sam naučila vremenom, odustajem od ljudi koji imaju neki cilj koji nije u skladu sa njihovim ponašanjima. Znaš, ja mogu da ti dam neke savete, ja mogu da te uputim da popričaš sa još nekim, mogu da ti pokažem pozitivne primere, ali ako ti dalje odeš u svojoj kući i shvatiš da ti, ne interesuje profit, onda, nažalost, nemamo više tema za razgovor. To je u principu, ja sad crnim ovde fitness industriju, ali naspram IT-a mi smo stvarno crni, ali ima stvarno i lijepih primjera. Meni je veliko zadovoljstvo kad radim sa mlađim generacijama koji su ušli u biznis, jer oni imaju ideju zašto su ušli u taj biznis. I oni stvarno imaju vizije. Dok ove starije generacije, oni su investirali u ovo i zaboravili su zašto su investirali u ovo i šta je svrha svega toga i zbog čega su tu i tako dalje. I evo sad ću ti napraviti komparaciju kada neko sa iskustvom otvara fitness centar, pod iskustvom. Mogu to napraviti poređenje sa IT-em. Najlepše kancelarije, na najbrutalnijoj lokaciji, na svakom stolu stoji najnoviji Mac. Mi danas počinjemo da radimo, imamo 0 zaposlenih. I sad se hvatamo za glavu. Čekaj, ko će da koristi te računare? Ko će dočekati? Onda zovemo, ko je najbolji trener u fitness, zove ga, daj mu 5 eura više. Onda on dođe, on kaže, ne 5, nego 10. I tu nastaje, od prvog dana nastaje kolaps, nerazumevanje, gnev, on mi je uzeo pare, ja sam bio prinuđen. Onda kreće ono prebacivanje, jel ti shvataš u kakvim ti uslovima radiš? Jel ti znaš da ne postoji jedna IT kompanija koja ima ovakve mekove? A ja sam ti to dao. I sad ja treba da budem srećan što si ti kupio sa sebi Mac, da ja... To je otprilike... Da, taj mindset. Slažem se, ispadne kao da ti sad, ja kao pričam sve super o IT-u, a ti sad kao pričaš sve loše o fitnessu, u stvari ti pričaš onako kako je realno i ja pričam onako kako je realno. Ali ne mogu u potpunosti ni da krivim te ljude u smislu moramo da uzmemo kontekst u kojem smo, sredinu u kojem smo i sve ono što se nama dešavalo. Rekla sam ti na početku kako sam zaljubljenik u istoriju i sad slušam dosta predavanja od stvarno eminentnih ljudi i svako predavanje kada pričaju o nekim istorijskim ličnostima počinju sa setovanjem konteksta. Znači pričaju prvo o tome šta se sve radilo, šta se sve dešavalo u to vreme, e pa to je rezultat zašto se ta osoba ponašala na taj način ili zašto je do tog događaja došlo. Tako da ja mogu da razumem u kontekstu fitnessa zašto ljudi se i dalje ponašaju na taj način, zašto misle da to funkcioniše. Imali smo nekoliko revolucija, ali tako da kažem, ajde u poslu. Pre je bila varijanta da radit ćeš
previše sati, previše sati nedeljno, ti si potrošna roba kao, kao radnik. A onda je došla generacija, recimo, naših roditelja, baka i deka, kada su oni već zarađivali, za razliku od ove prve osobe, zarađivali su dovoljno, koliko god je bilo teško, ali zarađivali su dovoljno da nama obezbede uslove. I sad imaš nas, našu generaciju, gde mi imamo nešto, zahvaljujući našim roditeljima, koji su nam to obezbedili, i sada mi kao radnici možemo da biramo za koga ćemo da radimo. Znači, ja sad želim da radim tamo gde ću biti cenjena. I fitness mora to da prepozna što pre. Jer u jednom momentu će se desiti ono što se desilo u IT-u. Nestaće kadra, neće biti dovoljno kadra, ili će otići preko ljudi, ili šta god da se desi, ili će promeniti generalno industriju, prekvalifikovaće se. I ko će onda raditi tu? Ne može jednostavno fitness centar da funkcioniše bez radnika. A radnici, a želeći zaposleni da budu u kompanijama koje će biti cenjeni, o kojima će voditi račun, o kojima će biti zadovoljni i u kojima će se oni osjećati dovoljno komforno i da će, mogu tako slobodno da kažem, biti stvarno srećni. Jer i kad ti uđeš u industriju, odnosno kad ti uđeš u fitness industriju ili kada upišeš recimo DIF kod nas, ti ulaziš iz te ljubavi, jel' tako? To je stvarno onako iskrena ljubav. Ne ide to, možda ti nije na prvo mesto profit. Ne. I daj mi mesto gde ću ja tu ljubav moći da iskažem. Pa ja, osoba radi najbolje, to je Aristotel još davno rekao. Znači, najbolje radiš posao koji voliš, gde si zadovoljan. Jel' tako? Tako je. E, to je ono što meni treba. Pokaži mi da me cijeniš i ja ću dati sve od sebe. To naša generacija, mislim da smo mi tu negde slično, ti si vjerojatno nešto malo mlađa, ali to je to, taj mindset. I često čujemo priču, mi kad smo počinjali. Uh-huh. Ja verujem da su ovi klinci umorni od toga, mi kad smo počinjali. Ali ja ne znam kako drugačije da im objasnim da, evo, ja sam 2000. godine ušao prvi put u fitness centar, dobio sam posao, ni kriv, ni dužan, dobio sam platu, to je red veličine danas 100 eura, radio sam 6 dana po 8 sati. Ali ja u tom momentu nisam razmišljao, nije da mi nije trebalo. Mislim, ja sam, nisam iz Novog Sada, plaćao sam stan, život nije ni malo jeftin, završio studije. Ali taj moment kad sam ja obukao na sebe majicu trener i ulaziš u teretanu i sad mogu da mogu da učim ljude kako da vežbaju, to je u mojoj glavi bilo ludilo mozga. Pazi, ja sam odem kući, odmorim se i vratim se u teretanu kad ne radim popodne, da bi tamo bio i pričao sa ljudima. I ja ne mogu da im objasnim koji to entuzijazam bio i ja im kažem, to me je dovelo danas gde sam ovde. Jer svi kažu, lako je tebi. Danas možda jeste, ali iza mene stoji 20 godina rada. I kad ti klincima kažeš, znaš, druga, to ti, vi, vaše vreme, ali kako da ti objasnim da je strast to što tebi treba prema poslu? I ako ti to ne osjećaš, zašto ga radiš? I to me zanima. Sad ima puno obuka za zapošljavanje. Uče ljude kako da dobiju posao. Da li misliš da je to ispravno ili pogrešno? Obuke u smislu kako se ponašati na intervju ili... Na intervju, šta reći, dati poželjne odgovore, spremiti za pitanja koje ih očekuju. I ti onda, on u stvari predstavi, on uči da odgovara na stvari koje možda ne predstavljaju njega. I to je recimo za mene izazov u mojoj firmi. Kad zapošljavam ljude, moram da napravim jasnu razliku šta je društveno poželjen odgovor, a šta je iskren odgovor. Kako se borite sa tim? Pa vidi, prvo bih rekla da mislim da nije loše to što postoje takve obuke i što generalno se priča o tome i razmenjaju iskustva i što postoje saveti, zato što mogu da imaju jako pozitivan efekat, jer nemaš jednu drugu šansu za prvi utisak. I
ako će to pomoći ljudima da se predstave u što boljem svetlu, ja to vidim kao izuzetan benefit. Da, može se desiti da onda osoba daje socijalno, odnosno društveno poželjne odgovore, ali tu je sad više na meni, kao intervjueru, na mojim kompetencijama, da li ja uspem da ti jedno pitanje postavim na dva, tri načina i da proverim tvoj prvobitni odgovor. I vrlo lako, sad ja sam prošla, ne znam koliko, pravo da ti kažem, intervjua, ja sad već mogu da posle prva dva, tri odgovora shvatim da li osoba je dovoljno iskrena na razgovoru ili nije, da li joj je neko savjetovao da kaže nešto ili ne. Ali ono kako se ja borim protiv toga, ono kako učim svoj tim, jeste da jednostavno i njihovo pitanje budu drugačija. I da ne ciljamo, da ne radimo onako kako piše na, recimo, internetu ili kako smo završili neku obuku, nego saznaj što više o toj poziciji za koju intervjuišeš, osmisli što više moguće pitanje koje će to pokriti i tako postavljaj pitanje. Naravno, trudi se da budeš što prijatniji u celom tom procesu, jer je to u stvari najbitnije, da to bude jedno prijatno iskustvo. Ali dozvoli mi samo da se vratim na ovo što si rekao malo pre. Da, i ja mogu da pričam o tome kako nisam bila prijavljena na većini poslova koje sam radila pre nego što sam došla u ovu kompaniju, da mi bivši poslodavac duguje platu, da sam doživljavala stvarno sve i svašta. Mogu da pričam o tome i da onda kažem osobi, ali i onda sam se zaposlala u ovu kompaniju i evo, vidi šta sam ja sve postigla, a ti dolaziš na već sređeno i uređeno, ja sam isklesala put i evo sad ti tu dolaziš. I meni ono što mi je najbolje u tom slučaju, što mislim da kako treba da razmišljamo, jeste da apsolutno to ne spominjamo. Jer kada ulaziš u komunikaciju sa nekim, toj drugoj osobi se javlja pitanje šta to ima za mene? Šta to ima za mene? I ja ću te tad slušati. Ako nema ništa tu za mene, a u ovom slučaju kad bi ja krenula da pričam o svom iskustvu, šta sam ja sve postigla, a vidi ti sad imaš sve to, tu nema ništa za tu drugu osobu osim nekog vida možda omalovažavanja ili nekog diskriminisanja na bilo koji način. Tako da možda ne treba uopšte tako da pričamo, nego ok, ti sad dolaziš u potpuno novi setting, ovo je potpuno novi kontekst i hajde da pričamo o tom kontekstu i tebi u njemu, a ne o tome šta je bilo pre. Možda ćemo svi imati manje glavobolja. Da, vrlo verovatno. možda. Jer jeste, mislim, generalno, ja znam i meni moj čale kad kaže, ne znam, sećam se još da sam se profesionalno bavio sportom i naravno, da se izrazim drugačije, vitaminizacija jeste deo sporta. Uh-huh. Imamo ono dozvoljeno i tako dalje. I on meni kaže, znaš, Stekić je jeo 5 kila naranđe dnevno. Pa znam, tata, mislim, to je nekad bilo, danas su stvari drugačije, to se ne može porediti. Bude iritantno. Uh-huh. A onda se ti nađeš u situaciji i ja generalno izbjegavam o tome da pričam, ne pričam o tome šta sam ja sve morao da radim da bi bio tu gdje bi bio, već tražim način kako da ih motivišem ili da jednostavno to što ti kažeš prepoznam da nismo fit. Uh-huh. I da polako krenemo da se pozdravljamo. Uh-huh. I mene sad zanima, ok, shvatio sam da vi otpuštate ljude, ja sam mislio da je ti niko... Nije da otpuštamo, ne, to je razlika. Razlika, ne, nego, znaš kako, imali smo par tih situacija. Desilo se da osoba se jednostavno ne snalazi. I posle svih mogućih dodatnih obuka, priča, razgovora, feedbacka, osoba i dalje jednostavno ne može da pređe određenu granicu, e onda mi pričamo sa tom osobom i predlažemo da počne polako da traže drugi posao. Znači nije onako klasičan vid otpuštanja. I inicirano to sa naše strane je bilo, evo ja sam 8 godina u firmi, 5 puta za 8 godina je bilo inicirano sa naše strane, ali se dešavalo isto tako vrlo mali broj puta da osoba sama potraže negdje drugde posao i kaže, stvarno se nisam, ne snalazim se, ne ide, ovo nije kako sam zamislila, preteško mi je, previše stresno, oni u stvari to povežu onda najčešće sa stresom. Tako da nije da ih otpuštamo. Jasno. Ali negde dođete sporazumno na... Eto.
na ideju da ne može to dalje, ne funkcioniše. Da, da, znaš, ono kad osobu ne možeš da staviš, recimo, da radi na projekat. I šta ćeš ti raditi 8 sati? Znači, pokušali smo nekoliko puta, nekoliko intervjua kod klijenata nije prošlo, jednostavno, a za to si i primljen, da upravo da. Radiš na projektima, a ne možemo da nađemo projekat na kojem možeš da radiš. I onda jednostavno moramo da se razićemo, da. Dobro, ali opet to radite na jedan lijep način. Baš sam se pitao da li u IT-u iko ikad dobije otkaz. To. Pa ne, dešavalo se evo sad ono u poslednje vreme čega smo svedoci, jeste da je manje zapošljavanje u IT industriji, a generalno kriza koja kreće globalna je naravno pogodila i IT industriju. Svedoci smo da se gasi dosta startupa, dobili su puno investicija prethodnih godina, međutim, investitori su povukli, odnosno više ne investiraju u startupe i jednostavno nisu mogli da opstanu, tako da nažalost dešavaju se i te nemile situacije u IT industriji. Nije da znam, doživeo sam taj moment. Firma je bila pred prodajom nedelju dana od toga i desio se ovaj rat između Rusije i Ukrajine i investitori su se povukli, tako da je jasno. I to ono što kažu, nije nemoguće da jedna IT kompanija ne uspe. Moguće je. Ja znam brdo njih koji su počeli, ali jednostavno osnivači nemaju taj preduzetnički duh. Mm-hmm. To je ono što se i u fitnessu generalno dešava. Dobar trener misli da može da vodi kompaniju i onda failuje. Mm-hmm. Bolje je da sediš i da radiš kao developer ceo život ili kao trener ceo život i da budeš najbolji trener na svetu i da budeš najplaćeniji trener na svetu i da uživaš u onom što voliš da radiš, jer onog trenutka kada pređeš na drugu stranu, to je drugi mindset, druge obaveze, drugi pristup, drugo sve. Apsolutno, apsolutno. I dozvoli mi da ti upadnem sa jednom stvari koja mi sad pada na pamet. A to je meni fantastičan termin koji kaže svako napreduje do tačke svoje bespomoćnosti. A o čemu se tu radi? Kako smo mi prebirali lidere? Evo, na ličnom primjeru. Bila sam jedina na poziciji HR-a. Tehničke moje veštine kao HR-a mislim da su bile dobre. Čim sam ja kvalifikovana, odnosno nominovana da ja budem lider. Bila sam loš lider. Nisam bila sjajan lider i dan danas imam prostora za napredak i radim na tome. Ali to je to. Ja sam napredovala do tačke svoje bespomoćnosti. Znači, kako su kompanije pre nominovale ljude da budu menadžeri? Oni koji imaju dobre tehničke veštine. A onda kad dođeš na lidersku poziciju, shvatiš pa više tehničke veštine. Znači, ja ne radim više ono što sam radila. Nego sad moram da imam liderske veštine. Sad moram da imam te soft skills ili people skills. I razvijene dovoljno da bi mogla da radim sa ljudima. E tako, tako se vjerojatno dešava i u fitnessu, je li tako? Dobar trener, neko ko je dobar u tehničkom smislu, postaje vlasnik fitness centra ili postane menadžer fitness centra, ali ne radi upravo na onome na čemu bi trebalo da radi na razvoju drugih veština. To je recimo ono što ja kažem, moraš procijeniti da li čovjek uopšte ima sposobnosti za to radno mesto. I to sam ti rekao pre emisije. Ja sam jako dobro znao da pravim timove u fitness centru. Međutim, sad kada je ovaj B2B posao u pitanju, to mi ide malo teže, učim i siguran sam da ću i to uspjeti da prevaziđem. Ali, recimo, vlasnici fitness centara prave grešku u tom smislu da najbolje treneru ponude posao menadžera. A, pa da. I on čovjek, još mesečno toliko, šta treba da radi, možda malo, može. I šta se desi? On prestane da se bavi poslom koji voli, počinje da radi posao koji ne voli, počinje da se guši i ti u tom trenutku gubiš menadžera, a davno si izgubio najboljeg trenera u klubu. I to je ono, znaš, nemojte da, nije obavezno da čovjek koji će voditi tim u fitness centru dolazi iz fitnessa. Šta više, ne treba da dolazi iz fitnessa, jer će se potruditi bolje da razume industriju i da je upskilluje na način kako neko u fitnessu to ne bi radio. Da. To je ono što je, bar je moja perspektiva. Jeste. Tražite menadžere na mestima gde i... Koji su dobri menadžeri, koji su se edukovali za tako nešto, imali su i neformalnu i možda čak i formalnu edukaciju, koji će znati sa ljudima. Na kraju to je osnova menadžerskog posla.
Rad sa ljudima. Upravo. A uvek mogu da imam neke konsultante koji će mi pomoći kako da razvijem dodatno biznis, kako da mi ide strategija marketinga, šta je ono što mogu dodatno da radim da bismo mi razvili, da bismo se mi razvili i tako dalje. Ima super knjiga na tu temu, generalno za sve preduzetnike, Good to Great. Tako da, mi se vodimo ta četiri principa koje su opisane u toj knjizi. Mi se, osnivači kompanije u kojoj radim se vode time. Diversifikacija poslovanja, fanatična disciplina i tako dalje. Tako da, preporuka. Cool. Reci mi, pomenula si konsultante. I ja lično verujem da ja u mom poslu angažujem konsultante u segmentima gdje mislim da mi je potrebno. Verujem da ste vi dosta konsultanata. Čak znam da ste i u HR-u radili sa nekim ljudima koji su stvarno sjajni. Koliko vam to pomaže i koliko bi ti sad iz ove perspektive rekla da radite bre sa ljudima koji znaju? Angažujte ih. Mi smo angažovali konsultante za različite stvari onog momenta kad shvatimo da mi u kompaniji zajedno kako smo diskutovali, shvatili ovo je naš maksimum, ne ide više od toga, hajde da dovedemo osobu koja je pametnija od nas u prostoriji. Sarađivali smo sa različitim konsultantima na različite teme, birali smo one koji su bili u tom momentu po preporuci najbolji u Srbiji. Meni lično najviše uticaje su imali konsultanti sa kojima smo radili na razvoju liderskih veština, nas koji vodimo timove i dan danas mi pohađamo te radionice i radimo sa njima. Tako da mi umemo kada recimo osobu stavljamo na lidersku poziciju, a pod lidersku mislim da radi sa određenom grupom ljudi, odnosno sa nekim timovima, ta osoba prolazi kroz neke naše interne radionice, prolazi kroz dodatan neki onboarding, ali opet shvatamo da mi smo stručnjaci, a smo stručnjaci za našu firmu. I ja sam, to si verovatno primetio tokom razgovora, ja sam fantastična u tome da pričam kako mi to radim u kompaniji, ali nisam toliko sjajna kad treba da pričam o tome kako može to da se radi u drugim industrijama. E, to je ono gde nama konsultanti pomažu i gde je ono da mi njih uvodimo. I nastavit ćemo to da radimo. Prepoznali smo vrednosti, prepoznali smo to ulaganje. Super. Drago mi je da to čujem. Ja mislim da si od početka podcasta jedno stotinjak puta pomenula reč feedback. Da. I to se toliko sada siluje ta reč. Šta je feedback? Šta je feedback? Feedback je povratna informacija o nečijem ponašanju, nažalost dosta obojena subjektivnim mišljenjem. I ono gde ljudi kada prolaze recimo treninge vezane za povratnu informaciju uče određene tehnike putem kojeg će taj subjektivni osjećaj smanjiti, a preneti onako kako zaista jeste. I onda ima tu fantastičnih, stručnjaci su to smislili, sve ono fantastične krilatice i kako su ih izvezli iz tog termina feedback, pa kao feed, kao to treba nešto da te hrani od toga, da raste, što ti je voda, a ti si cvet, to te zaliva i tako dalje. Feedback je, ja bih rekla, neophodnost u smislu razgovora. Jer možda smo zaboravili koliko treba da pričamo jedni sa drugima, i feedback može da nam bude sjajan upravo u tome. Ja sam tokom godina, kad sam učestvovala u procesu prikupljanja feedbacka ili davanja feedbacka, menjala mišljenje, pročitala puno knjiga i išla na edukacije vezano za to kako dati i kako primiti feedback, što je isto druga bitna stvar. I danas volim da ga zovem jednim razgovorom. A to je da ja želim da ti prenesem kako ja vidim da se ti ponašaš, ali bi voljela da čujem da mi ti kažeš koji su razlozi iza toga, zašto se ti tako ponašaš, i onda da zajedno dođemo do toga da li tako nešto treba da se nastavi, da li to nešto može da se promeni i šta će to značiti za tebe. Znači, ja bih ga danas nazvala razgovorom. Da. E sad, ajde ovako. Ja sam, kad sam se pripremao za ovaj podcast, malo sam googlao Maju i naletao sam na neke video snimke sa konferencija na kojima si pričala. I na jednoj konferenciji si rekla, moj prvi posao je bio da ja
pričam sa ljudima. Znači, u Vegi kad si počela, ali tako, tvoj prvi posao je bio da pričaš sa ljudima i rekla si da si dvoje, troje, četvoro na dan i da su ti razgovori trajali od sat i po do dva u zavisnosti od potrebe. Da. E sad, ja lično verujem da je to izuzetno važno, da komunikacija postoji, to sam baš prošli put rekao, kad bismo više pričali, mnogo bismo lepše živeli. I sad zamišljam situaciju, vlasnik fitness centra, menadžer fitness centra i HR u isto vreme, i nekada se desi da on sa svojim zaposlenim ne razgovara mesec, dva, tri, osim zdravo, zdravo, ili kad ga zove da pitaš što nisi došao, kako im objasniti i zašto je važno da imaju redovno i koliko često moraju sa svakim zaposlenim da pričaju? Da li postoji neka frekvencija ili je to nešto što je subjektivno, kao što si malo pre rekla? Pa, ajde prvo da ti odgovorim na ovo drugo pitanje. Moje iskustvo pokazuje da to treba da bude subjektivno i da treba da bude na bazi dogovora, ali da ako se ti i ja dogovorimo da ćemo se, ne znam, da ćemo imati baš taj razgovor svaka tri meseca, da ti znaš da ti nezavisno od ta tri meseca meni možeš svakako da se javiš. Da sam ja tu, da sam dostupna za tebe. A kako ću ja to tebi pokazati, ne samo što ću ti to reći, nego kad me stvarno budeš uhvatiti zruka, ok, malim još dva minuta, onda ja stvarno da nađem ta dva, tri ili više minuta i da popričam sa tobom i da vidim o čemu se radi. Ja sam pričala sa ljudima da bi im predstavila svoju ulogu, da bi njih upoznala i da bi generalno mogla da radim sa njima. Ja ne mogu da radim sa osobama ako ja ne znam ime te osobe. I sad sam u vrlo teškoj poziciji jer ne znam imena svih ljudi i još smo u pet gradova i vrlo mi je teško to, ali se trudim da provodim vreme u svih pet gradova da i onda da nije me sramota da priđem i da kažem izvini, stvarno ti ne znam ime, da li bi mogao da mi kažeš. I trudim se da te što više oslovljavam sa imenom svaki put kada komuniciramo. Zašto je to bitno? Kako poruku šalješ ako si na čao čao? Kako, vraćam se na onaj moment, kako možeš da sugerišeš osobi da treba da se ponaša na drugačiji način ako uopšte ne komuniciraš sa tom osobom? Zato te stvarno nije briga kakav je bio dan. Da li ima nešto što mu smeta, što mu ne odgovara, da li primetio nešto od klijenta, da li klijent nešto možda rekao. Da li je on srećan, da li je zadovoljan, da li se nešto desilo umeđu vremenu. CEO Koste, ja mislim da je rekao da je njegov najveći strah kao CEO jeste da mu ljudi neće reći ništa u lice, nego da će pričati onog momenta kad on izađe napolje. A to se verovatno takvim ponašanjem upravo potkrepljuje. Da. A sad, zašto je to još dodatno bitno? Pa na kraju krajeva, ajde to da vratimo onako, da spustimo na osnove, ljudi smo. Dve stvari utiču na to kako ću se ja osjećati na poslu, da li ću biti srećna ili ne. A to je odnosi koje imam sa drugim ljudima i rezultate koje postižem. Evo tu smo sad kod odnosa. Kako se grade odnosi kroz razgovor. I možda, ne znam da li nešto dodatno sad mogu da kažem na tu temu. I u principu, evo ja sad, dok te slušam, mogu da zaključim da su to neke sve male stvari koje vi radite, a koje utiču na onaj moment da ljudi žele da rade kod vas, je li tako? To je u stvari taj imidž koji ste vi izgradili vremenom i napori koje ulažete radeći sa svojim timovima i oni odlaze napolje i pričaju svojim prijateljima koliko je sjajno raditi u Vegi, jel tako? Mm-hmm. I to je u stvari jedan od, pretpostavljam, boljih kanala kako ljudi dolaze do vas, preporuka vaših zaposlenih. Da, znaš koliko imamo zaposleni koji su preporučili svoje supruge, brata, sestru, rođake, prijatelje. I ne možemo biti srećniji kada neko ko osoba kaže ej, ja imam, volela bi da preporučim, ne znam, svog supruga ili nešto, zato što njemu će biti ovde super i nama je okej da radimo zajedno i njemu želim sve najbolje, a očigledno vi to možete da mu pružite. To je recimo, to su, ne znam, neko me nekad pitao,
Kad ćeš ti reći da ti je firma uspešna? Ja, mi smo firma, nismo kompanija. Ja sam rekao, kada budem imao ljude koji rade ovde i primaju toliku platu da mogu da izdržavaju porodicu od nje. I ja zaista smatram, mi smo došli na taj nivo, i ja zaista smatram da smo mi danas uspešni, jer možemo da platimo ljude toliko da oni od te plate mogu da žive. Što ne mogu sve firme. Znaš, kaže, pa daću mu tu platu, nek se snađe. Ja ne želim, ja ću radije ja da radim više, pa kad dobijemo budžet za tu neku novu poziciju, onda ću zaposliti čoveka koji će biti plaćen adekvatno i neće morati da razmišlja šta će kad ode kući, kako će sledeći mesec, da li će uspjeti do kraja meseca. Ne, prosto želim, eto ti kažeš, preporuči svoju suprugu. Sam zamisli, ja sam zamišljam trenera u fitness centru koji radi za 500-600 eura, dovede ženu da radi za 500-600 eura, kuće dvoje male dece, a samo pelene koštaju 500-600 eura. Da, da. I to je, i to je onako, to je onako veliki izazov. I zato, zato je sjajno, sjajno sve to ulagati, rasti, unapređivati uslugu, unapređivati ljude, jer evo sad smo videli, kaže, korona je oštetila fitness. Jeste, povredila ga je u tom periodu dok je trajala. Ali su ljudi shvatili značaj fizičke aktivnosti za vreme korone i fitness centri sad rade toliko dobro, zahvaljujući koroni. Ničemu drugom, jer ono što se sada desilo, ne bi se desilo još 5 godina radeći na način kako su fitness radili. Jer je korona uradila sjajnu promociju fizičke aktivnosti. Koliko je zdravlje u stvari važno, ali je fizička aktivnost glavni faktor svega toga. Da. E sad, reci mi, što se tiče tog ćaskanja, feedbacka, šta me tu zanima? Sve češće se čuje termin asertivna komunikacija u davanju feedbacka. Šta to konkretno znači? Da li je to pakovanje istine? ovo si dobro spomenuo. Da, najčešće to mešaju upravo sa tim. Pa kaže, nemoj mi pakovati, daj reci mi onako direktno, iskreno, kao da ovo drugo nije iskreno. Asertivna komunikacija je termin koji smo mi preuzeli iz zapada, ali na zapadu znači nešto sasvim drugačije. Na zapadu znači jedno zdravo zauzimanje za sebe, a ovde kod nas, zbog svega što smo doživjeli, zbog naše istorije i nacionalne kulture i svega, znači neki vid odbrane koji sa ljudima koji su, recimo, agresivni. Najčešće se najčešće se iz tog razloga ljudi prijavljaju na treninge asertivne komunikacije. Šta ona podrazumeva? Ona podrazumeva da ja i ti pričamo tako da ja tebe ispoštujem, sva tvoja prava koje imaš, ali i ti da mene ispoštuješ. Znači, ne da ja sebe stavljam u nižu poziciju kada pričam s tom, a tebe dižem, nego da smo egal, da smo jednaki. Ljudi, kada, pošto sam držala treninge iz asertivne komunikacije i pohađala sam ih sama, onda čujem kako, pošto to uvek radionica bude 12-13 ljudi, onda čujete razlog zašto ljudi se prijavljaju upravo na tu radionicu. A to je to. Imam osobu koja agresivno komunicira, ja ne znam da joj se suprotstavim, ili moj nadređeni je upravo takav, ili partner komunicira sa mnom, ja sam previše pasivna i tako dalje. Ona može da, ne mora da bude nužno vezana za feedback i idealno bi bilo kada se ne bi povezivala sa feedbackom, iz kog razloga. Feedback treba da bude razgovor da ću ja tebi da prezentujem tvoje ponašanje tako da, kao da ti i ja gledamo film. Evo, i pustim play i ja tako pričam da ti tačno jasno vidiš šta si radio i kako si se poneo, bez da ja tu dodatno interpretiram, unosim neke svoje emocije i tako dalje. I ako to radim na takav način, onda to ni nije asertivna komunikacija. Ne bih ja to podvela pod taj termin, nego bih rekla da je to jedan razgovor. Ljudski pristup, e bravo, to je jedan onako ljudski pristup da ja tebi to kažem i usput nije da ja sad završim, ispričam ti to, pustila sam ti taj film i pustim te, nego te pitam, a šta ti sad misliš o tome, kako je došlo do toga, kako ja mogu da budem tu za tebe u tom procesu, da li možeš da mi kažeš više o tome šta je ono što bi ti voleo da si uradio drugačije, recimo.
kada je takođe feedback u pitanju, treba napraviti razliku između toga kako prihvatam feedback i kako primam feedback, jer to nije isto. Ja mogu da primim feedback na adekvatan način. Znači da nemam, recimo da nemam izlive određenih emocija, da ne reagujem burno ili da se ne rasplačem i slično. To je način na koji ću primiti feedback, a prihvatiti jeste usvojiti šta je ono što si ti meni hteo zaista da kažeš. A sad, da se vratim na asertivnu komunikaciju, asertivna komunikacija bi bilo idealno da postoji u školama pa nadalje. Jeste način na koji ja mogu da pričam s tobom i da postavim granicu i da ti kažem recimo šta je ono što meni smeta ili ne odgovara, ali time da tebe ne unizim i time da te ne povredim. Ajde da ne teoretišem, ajmo na neki primer. Recimo, daj mi neki primjer iz fitnessa, nešto što se dešava, recimo nešto što treba da kažeš zaposlenom u fitness centru, da li, ili, ne, recimo, možda se to dešava, pošto ja imam personalnog trenera i onda znam da neki klijenti kasne na treninge personalnim trenerima i onda se zbog toga svi trenizi pomiraju. Tako, imamo tu lavina efekat. E onda ja kao personalni kao trener bi došla i rekla Milane, voljela bih da popričam sa tobom na jednu temu, jel si zainteresovan? Da li ti u redu da sada popričam o tome? I sad ako ti meni kažeš jeste, okej sam sa tim ili kažeš ne, onda ću odložiti za taj neki drugi termin koji tebi odgovara. I onda kažem, na poslednja dva treninga dešava se da dolaziš 10 minuta kasnije. Kada ti dođeš 10 minuta kasnije, svi moji treninzi nakon ovog treninga kasne po tih 10 minuta i ne samo što onda nisam ispoštovala ono što sam rekla svojim klijentima, nego i njihovo vreme bude pomereno i oni umeju da budu nezadovoljni. Jel mogu prvo da te pitam kako dolazi do toga da si zakasnio i sad recimo krenemo razgovor, ti mi daješ određene razloge i onda dam ti neki predlog i da kažem, a šta misliš o tome da sledeći put kada se desi takva situacija i vidiš da nećeš stići na vreme, da mi pustiš poruku i da ti ja kažem da li trening onda možemo da odradimo da bude 50 minuta, a ne 60 zbog drugih. Ili da recimo ga odložimo. Ako vidim da ni u 50 minuta ne možemo postići ono što tebi treba i ono što bi ti želao da postigneš na ovim treninzima. Kako ti se čini taj predlog? Da, sjajno. Da. Sjajno. E sad, mnogo je, ono što je problem kod asertivne komunikacije, što zahteva puno vremena. Viš koliko je meni trebalo da ja tebi objasnim, da. Ali nisam stala i rekla, ej vidi, znaš, meni ovo nije okej. Okay. Znaš, ono, baš nisi fair, čoveče. Ja se potrudim, ja dođem na vreme, a ti ne dođeš. Mislim, kakav je to način? I onda slično. Kreće rat. I kreće rat. A kada na ovakav način pristupiš, razoružaš me i... Asertivnost ubija agresivnost. Znači sve i da ti, sad zamislimo da si ti agresivna osoba, a to se može desiti. Ti mi rekaš, a baš me briga za tvoje klijente, ja te plaćam, recimo, dođeš mi tako. I ja kažem, ja skroz razumem i ja, to je istina, ti plaćaš za ove treninge, ali... Deluje mi da nećemo postići ono što ti plaćaš ako ti budeš nastavio da kasniš. I onda imaš recimo tu tehniku. Druga tehnika ti je da ponavljam jedno te isto, recimo pokvarena ploča. Ima tu sad u asertivnosti puno tehnika, ali kada se to vežba recimo na trenizima, tačno se vidi kako asertivnost ubija agresivnost i kako osoba jednostavno u te agresije, ona više nema kako da ti kaže to na agresivan način i tu se jednostavno prekine komunikacija. U principu svako ko radi sa ljudima ili vodi timove bi trebao da ne kaže morao. Tako je, da, kao nećemo reći morao, reći ćemo asertivno, bilo bi lepo da. kada bi pohađao jedan od treninga, recimo, asertivne komunikacije. Ja se znam često šaliti, u principu ja sam neki D-tip ličnosti, kod mene je znači samo pravo, znači reci mi šta treba, šta hoćeš i to je to. Ja, možda mi niko nije davao dobar feedback, ali generalno ne trigerujem na te stvari. Ja trigerujem na rezultat. Znači, vidim jesam li postigao ili nisam postigao. I sad, ono što je u feedbacku neko pravilo, kreni feedback sa pozitivnog stanovišta, pa završi tamo gde ne treba.
Da. Laički rečeno, tako? Laički rečeno, da, to je praktično sandvič tehnika. Da. I to meni, imao sam sad priliku sa jednim klijentom novim, on je sebe doživljavao kao neku vrstu čoveka koji se bavi dobro feedbackom i da zahvaljujući tom feedbacku kompletna organizacija funkcioniše kako treba. I sada, s obzirom da mi u Les Milosu se bavimo intenzivno feedbackom, mi imamo bukvalno onako ozbiljne treninge na tu temu, ja tačno razumem šta čovek pokušava da radi sa mnom. Mm-hmm. I nemoj to da radiš. Mm-hmm. Znači, sa mnom pričaj direktno. Imamo problem, taj i taj, daj da ga rešimo. Nemam ja vremena da slušam šta je dobro. Mm-hmm. Ja hoću, e sad, šta je tvoj savjet? Kako u stvari, kad imaš 700 ljudi ispod sebe koji su različiti, ono što negde važi za ljude u developmentu su da su dosta introvertni, preinteligentni, ja mislim da oni takve namere isto mogu jako brzo da prepoznaju. I to je odlika mladih ljudi, generalno oni su prepametni. Mm-hmm. Kako se... Da li je to u stvari pravi način davanja feedbacka? E, znaš, nebo je lijepo, ali ti nisi dobro radio. Pa ne, nikako. Da, to je jedno vrijeme. Mislim da sam čitala da je to krenulo u stvari sa baby boomersima tamo kad je krenuo rat u Vijetnamu i onda su mlađe generacije otišli u rat, odnosno otišli u Vijetnam i onda su morali da počnu da rade osobe koje su 50+, generacija 50+, i kažu da je to bio način na koji su oni jedini mogli da prihvate feedback u tom momentu. Pa je odatle to sve krenulo. Nije dobra tehnika zato što u osnovi nije ono što treba da ima svaki feedback, a to je iskrenost i to je postavljanje cilja, a cilj davanja feedbacka jeste da ti budeš bolji u svom poslu. Ono kako mi učimo na treninzima kolege da daju feedback drugim kolegama, jeste to setovati očekivanja odmah na početku i otvoreno komunicirati. Mi ćemo posle ovoliko vremena na ovaj način prikupiti feedback. Ovako će ti biti prezentovan. E onda jasno zakažemo sastanak i kažemo prenošenje informacije, odnosno utisci o radu. I počinjemo razgovor sa pitanjem prvo da li je tebi u redu da imamo sad, ne znam kakav ti je bio dan, zakazali smo ovo mnogo unapred, kakav ti je danas dan, da li ti je u redu da pričamo o tome. I kažemo koji je nama bio cilj, pitamo ako je osoba tražila sama feedback, onda pitamo da li se možda promenilo nešto u međuvremenu što se tiče tog cilja i kada, recimo, ako je to feedback koji je prikupljen od strane drugih kolega pa ja prenosim stavku po stavku i o svakoj stavci komuniciramo. I na kraju tog razgovora pitam da li je ovaj feedback zadovoljio tvoj cilj, ako si ga ti, recimo, tražio, ili ako tu ima nekih tačaka gde smo mi primetili kao kompanija, recimo, da bi to moglo biti bolje, onda izađem sa određenim predlozima i pitam osobu da li ona ima još neke predloge kako bi određene stvari mogla da radi na drugačiji način. Ono što sam zaboravila da napomenem jeste šta sve prethodi tome, a to je kada nekome, recimo, šaljemo anketu da se popuni za određenu kolegu, napišemo kako bi bilo dobro da ta anketa bude popunjena, u smislu. Ako napišete super, strava, nije dobro, osoba neće moći ništa od tog feedbacka da dobije. Znači, trudite se da budete što konkretniji, navodite što više situacija, jer jedino tako će osoba prvo prepoznati o čemu se radi, a drugo, onda ćemo moći da radimo konkretno na tim stvarima. Znači, moramo da edukujemo ljude koji daju feedback i onda da edukujemo ljude koji prenose taj feedback kako razgovor treba da izgleda. Imali smo različite situacije, uvek je kolega predlog da se prekine davanje feedbacka ako vidimo da je takav feedback, recimo, uznemirio osobu, ako osoba ne osjeća se konforno u tom momentu da primi feedback. I još jedna stvar koju radimo jeste follow-up, znači nakon nekog vremena pitamo kolegu, prošle dve nedelje, hajde da popričamo o tome šta se promenilo, kako ti se sada čini, jesi počeo da primenjuješ nešto od onoga što smo pričali da ćeš. Ali generalno u feedbacku stavljate stvari koje mogu da se poprave, ali tako? Uh-huh. Pa sad, zavisi kako pitanje postavljamo. Znaš što smo mi otkrili? Recimo, stavili smo samo dva pitanja na feedback. Prvo je, zašto je zadovoljstvo raditi sa Milanom? To je prvo pitanje. A drugo pitanje, šta je ono što Milan može da uradi da bi
meni rad sa njim bio još prijatniji. I mi postavljamo samo ta dva pitanja. Ali to su oni feedbacki kada su namenski, kada su traženi posle određenog vremena. A feedback je, ne mora da bude onako i zakazan razgovor. To može da bude i desila se neka situacija i treba da bude in time. Znači, ako si ti sad nešto uradio što nije bilo adekvatno, ja ne smijem da čekam naš godišnji, ne znam, feedback razgovor ili jedan na jedan, nego trebalo bi u tom vremenskom periodu kad se to desilo da te pitam, da popričamo i da kažem otvoreno, ej, vidi, desila se, volio bi da popričam sa tobom o ovoj situaciji. Ja ne moram taj razgovor da nazovem feedbackom. Znaš, uopšte ne moramo da koristimo tu reč, nego, ej, vidi, hajde da popričamo o ovoj situaciji. Vidim da tu možemo da ima, tu može da ima prostora za napredak. I da imamo jedan topao i ljudski, u stvari, razgovor. Ja, recimo, imam tu grešku da prilazim ljudima na način kako želim da se priđe meni. A, da, da, da. Nemoj mi pričati od kulina vana, da. Nego mi reci konkretno šta nije dobro, da ja odem to da popravim i da mi budemo zadovoljni. Mm-hmm. Imam jednog kolegu u timu koji mi to stalno, da kažem, asertivno sugeriše. da konstantno govorim stvari koje nisu dobre. Mm-hmm. I ja uvek imam tu poštapalicu, kažem, to činjenica da radimo zajedno govori da smo ti i ja dobri jedan drugom. Uh-huh. Ajde sada ne gubimo vreme da to govorimo svaki dan, postoji vreme kada ćemo to reći ili pokazati, ali u svakodnevnoj komunikaciji ajde da popravljamo stvari da funkcionišu. I meni to stvarno uzima puno energije. Ali, moram da dodam ali tu jedno. Mi sudimo drugima na osnovu ponašanja, a sebi na osnovu namera. U prevodu, ja ću se ponašati prema tebi onako kako ja mislim i kako bi ja volela da se ti ponašaš prema meni. I tu je u startu greška, zato što te uopšte nisam pitala kako ti želiš da, recimo, taj feedback razgovor funkcioniše. Ili ti nisam čak rekla šta je ono što ja očekujem od tebe, kako bi voljela da teče. I sad, recimo, konkretno za vašu situaciju, ono što može da se, što možeš, recimo, da kažeš jeste, e, vidi, voleo bi da čujem feedback od tebe, samo ja verujem da znaš, ali ću svakako ponoviti, ja sam osoba koja voli onako otvoreno, direktno, bez nekog uvijenja sa što jasnim informacijama. Je li ti u redu da mi tako preneseš feedback? A onda, recimo, ti kad njemu treba da daš feedback, onda da ga pitaš, je, postoje različiti načini kako ljudi mogu da prenesu određene informacije, ove koje sam ja skupila. Jel ti, da li si primetio način na koji tebi najviše odgovara? Ja mogu to da uradim na taj način na koji tebi najviše odgovara. Da li će to biti da ti ja pričam o tome, da li želiš samo da ti izlistam, pa da te pustim da ti sam to pročitaš, pa da onda nakradno pričamo, da li želiš... Da. U stvari da pitamo osobu koji njoj način komunikacije najviše odgovara. Mislim da to ljudi zaborave kao u fazonu su da li to nešto neophodno. Pa da, valjda treba da ti kažem kako hoću da pričaš sa mnom. Da bi se ja osjećala bolje. To nam je cilj, jel tako? Da, ali ja bar imam takav utisak da ljudi misle da je feedback jedna tajna i da ti ne smeš da znaš da ja tebi dajem feedback. Aj. I onda tu kreće haos. I opet kažem, ja se sada borim sa tim, menjam sebe jer shvatam da ne mogu, neću daleko stići ako budem imao odnos do ljudi na način kako ja želim da imaju do mene. Mm-hmm. Drugačiji smo. Mm-hmm. I recimo ovo mi je novina da ja njega pitam na koji način želiš da ti ja komuniciramo. Mm-hmm. Recimo šta je meni tipično, ok, skapirao sam da postoji greška, ja odmah reagujem, a skapirao sam da to nije dobro. Jer ljudi stalno misle, ovaj stalno mi govori da nešto nije dobro. Ne, ja samo želim da tu grešku ne ponoviš sutra kad budeš radio to isto. Ali jedna bitna tu stvar jeste i koliko daješ pohvale. Ako ja tebi, mislim, ja sam skroz sa tim okej i podržavam tu tezu da treba odmah reći ako nešto nije dobro učinjeno. Ali ne mogu samo to da pričam. Znači, ja moram svesno da odvojim vreme, da te pohvalim, da ti se zahvalim na određenim stvarima, da možda nešto što se...
ajde tako da kažem, podrazumeva, opet artikulišem, baš iz tog razloga. Moramo da negujemo jednako jednu i dobru stvar. Ne. Jednu i drugu, bože, jednu i dobro. Jednu i drugu stvar. I pozitivno i negativno. I pozitivno i negativno. Jednostavno moramo. A nismo navikli na tako nešto. Jednostavno nije ni deo naše kulture i mi smo imali taj problem isto u kompaniji, kao podrazumeva se da radiš nešto dobro, a sugerisat ćemo ti kako treba drugačije. Na što sam ja onda radila? Ja imam schedule, send mail tim liderima, pa na svake dve nedelje, dobar dan, koga ste danas pohvalili? Pa onda držim prezentaciju samo o tome, o pozitivnom feedbacku. Pa prikazujem rezultate pozitivnog feedbacka na ljudi. Pa prikazujem kako su, znaš ono što kažu, studenti u Americi će sve uraditi za $20, pa imaš jako puno istraživanja na tu temu, recimo kao dve grupe studenta, jednima daju pozitivan feedback pre teškog taska, a drugima daju samo težak task. I ovi naravno urade bolje za ne znam koliko procenata. Da. I onda svesno, mi generalno svesno moramo da pravimo prostora za pozitivne stvari na poslu i da se to ne podrazumeva, nego mora da se pohvali, mora da se artikuliše, mora da se naglasi. I onda kada posle takvih 10-20, a činjenica ćeš imati više pozitivnih nego negativnih, e onda ta jedna negativna nekako ti bude u fazonu, pa da, ne mogu ja stalno raditi kako treba i super, i super, hvala mu što je to rekao, ali je zato i prepoznao sve one super stvari koje sam uradio u prethodnom periodu. Da. Cool. Maja, ja bih pričao sad o nečemu što je možda i dalje najveća misterija o HR-u. To je motivacija. Motivacija, pa jeste, da. Mm-hmm. Ja čitao sam jedan blog, nešto je zvalo HR motivacija, i tamo sad stoji da ne možeš i ne treba da motivišeš sve. I onda su naveli primjer. Ako imaš idiota i pokušaš da ga motivišeš, dobit ćeš motivisanog idiota. Kako primjer? Sad, ima tu kontekst u celoj toj priči i tako dalje. Ali negde, i to je osnov zbog čega ću ja doći na posao. Je li tako? I to je razlog u čega će biti srećan. Uh-huh. Jel možemo tako da kažemo? Pa, možda, da. Šta mi sve možemo uraditi da bismo ljude motivisali? Jer to utiče i na produktivnost, jel tako? Tako je, upravo to. Ne bih verovao, u poslednje vreme sve više stručnjaka iz HR oblasti i psihologa i lidera i priča o tome kako treba skroz izbaciti treninge o samomotivaciji, o motivaciji zaposlenih. Čak se smanjuje broj novih teorija koje pričaju o tome. I nekako više se okreću ka razgovoru sa ljudima, da ti kroz razgovor sa zaposlenim otkriješ šta je ono što je njemu važno. / to će biti motivacija. Ja često na jedan razgovor sa kojim imam sa članovima tima posle nekog vremena, posle par meseci recimo rada, pitam, a što je ono dodatno što bi ti voleo da radiš? U kojim projektima da budeš uključen? Što je ono što si učio u prethodnom periodu? Koja je edukacija koju bi voleo da završiš? Znači, kroz te razgovore ja upoznajem šta je to novo što njega zanima, za mene možda novo, za njega staro, i da vidim da li to ja mogu na neki način da inkorporiram sa njegovim svakodnevnim poslom, jer će tako biti motivisani. I ono što su studije pokazale, ono o čemu sam pričala, sreća na poslu, u stvari i čak i više utiče na samu motivaciju, odnosno na to da osobe budu produktivnije, inovativnije, kreativnije na poslu. Ako ja tebi zaista pokažem interesovanje za to da tebi bude ovde dobro, što ću učiniti kroz razgovor, ti ćeš onda svakako biti motivisan. Zato što ćeš znati da te ja to ne pitam, eto, tako, nego zato što želim da ti možda tako nešto i obezbedim upravo ovde, ili da te posavetujem šta je ono što možeš ti da uradiš drugačije ili gde možeš dodatno se raspitaš o tome i tako dalje. A da li je istina ono što kažu da je novac na trećem mestu kada je u pitanju motivacija?
Ne znam. Ne znam, pravo da ti kažem. Ono što se ispostavlja u poslednje vreme da je, bar po mom iskustvu, da je tačno, a to je ako mi te bazične potrebe nisu zadovoljene, ja ne mogu da pričam o... O motivaciji. Tako je, o motivaciji, o samoaktualizaciji, o tome da napredujem, da se usavršavam, da vodim računa o karijeri. Tako da moram da imam zadovoljene te osnovne potrebe, a to će biti kroz prijavu, kroz adekvatno plaćen... adekvatnu platu, odnosno za posao koji obavljam, kroz mogućnosti da se dodatno, recimo, usavršavam, da budem bolje, jer ako ja budem bolje, to bi trebalo da znači da će mi plata rasti. Da, to je recimo, osnivač kompanije Les Mills, Philip Mills, imali smo skoro u Londonu obuku za management grupnog fitnessa i uvek je ta tema škakljiva kako platiti ljude, koliko platiti ljude, šta je adekvatno. I on je tu rekao, imam jedan savet koji mogu da vam dam i koji sam naučio za ovih 50 godina. Kada dogovarate platu, platite toliko ljude da nikad više ne pričate o parama. Jer onda počinjete da pričamo o stvarima koje su važne. I ja mislim da je to za mene bio ono mind-blowing savet koji sam sutra počeo da primenjujem u svojoj firmi, da ne dozvolim više da pričamo o novcu. To ne znači da sam svima povećao plate do ludosti, to samo znači da sam napravio bolje skale, da budu produktivniji, da znaju zbog čega dolaze na posao i da znaju šta mogu dobiti sutra. Ali ono što mene iz ove perspektive užasava, a ja sam nekad bio takav, jeste kad kažem, pa dobije si platu šta hoćeš. Hoću da neko to ne pita. Da, ali to je generalno stav, neću reći samo fitness industrije, nego je to generalno stav gdje kaže, ali on dobija platu šta hoće. Viš koliko to govori o ljudima, koliko su oni ti koji to kažu, koliko nisu edukovani, koliko oni ne treba da budu na poziciji na kojoj su. Prosto mi je neverovatno da neko može to da izgovori u 2022. godine. A da za uzvrat očekuje puno. Wow. Za uzvrat očekuješ da ti ja sad, da ja doprinosim, da dolazim na posao, da budem srećna, da budem zadovoljna i da dajem sve od sebe. Mislim, to nije realno tako. Da, apsolutno. Apsolutno. I možda ne znam, sad moj onako topao savjet, evo sad taj altruizam u meni kuva, pa ja bih rekla, bežite odatle što pre moguće, pravite prostora da radite na razvoju određenih veština, nađite način da se sklonite odatle, jer ako vam to neko sada kaže, šta možete još da očekujete, znači šta je sledeće? Drop down. Ti si rekla u principu da treba sa ljudima pričati, razumeti koji su njihovi emotivni triggeri, je li tako? Pa, sad zavisi u kom kontekstu, ali razumeti njihov karijerni put. Jer i kad vi počnete da radite, vi, konačno, kao dobiješ posao, pa si srećan što si uopšte dobila posao. Onda neko vreme provedem na tom poslu, pa shvatim, je, ali ja, vidi, ja mogu još više. Što ja ne bi sad i ovo probala. Ili, posle nekog vremena dođu do zasićenja. Ja se sjećam kad sam studirala da su pričali o tome da tri puta u toku karijere treba promeniti posao, potpuno si promeniti posao da bi se održala motivacija, da bi karijera išla napred, da bi stekli neke nove veštine i tako dalje. Znači, to se sjećam da je tad bilo. Sad ne znam da li je istina, ali činjenica jeste i hvala Bogu da se o tome sad priča. Pre je bila varijanta, kad dođeš na posao, ako zatvoriš vrata od svoje kancelarije, ta privatna Maja ostaje napolju i sad je Maja robot, Maja radnik i ona radi. E, sad poslednjih nekoliko godina dolazimo do toga, i to je u stvari sve jedna Maja koja dolazi na posao. Sa svim problemima koje imam kod kuće ili sa nekom preteranom srećom i sa fenomenalnim stvarima koje mi se dešavaju u privatnom životu, sa tim da ja odrastam, rastem, menjam se, menjam mišljenje, učim nešto novo, želim nešto više za sebe i motivisanija sam možda za nešto drugo. Sada odjednom se gleda na radnika kao na jednu celinu i hvala Bogu da je tako.
I sad, ako sam ja takva kakva jesam, moraju se razumeti sve moje promene koje se dešavaju u roku od godinu dana, kamoli na nekom kraćem vremenskom intervalu. I zato mislim da je idealno imati razgovore sa kolegama, otkrivati šta je to što ih interesuje i biti im podrška u celom tom procesu. Mislim da smo prerasli taj period da će neko se zaposliti i ostati do penzije u jednoj kompaniji. Da. To su naši roditelji radili. Tako je. Neminovnost je da će otići. Znaš, kad sam gostovala na jednoj konferenciji, pitali su me kao kojim strategijama se bavite za zadržavanjem zaposlenih. Ja sam rekla, ne bavimo se strategijama zadržavanja zaposlenih. Mi se bavimo time da toj osobi, dokle god je sa nama, koliko god to bilo, 2 meseca, 2 godine, 22 godine, da toj osobi bude prijatno. To je meni jedini cilj. Sutra nećeš biti tu, verovatno, ali hoću dok si ovde da znaš da te cenimo, poštujemo kao čoveka, kao radnika i da zajedno možemo da stvorimo mnogi stvari. A ti ćeš onda iz različitih razloga odlučiti da odeš, imaš potpuno pravo na tako nešto. Da. Ja sam, evo sad ću te pitati za mišljenje, ja sam radio jednu tehniku sa svojim ljudima, ne znam da li postoji HR, verovatno da postoji, kada bi došao u firmu, Ja sam postavio ono pitanje koje svi kažu beži od toga, ali ja sam rekao, ok, hajde ti meni sad napiši, ako ti i ja budemo zajedno za 5 godina, šta ti radiš za 5 godina? Ko si ti za 5 godina? Ali sam naterao tu osobu da to zapiše. I onda smo pisali šta nam treba da bi se to ostvarilo. I to je u stvari bio neka vrsta mog akcijnog plana za tu osobu. I to je onaj moment koji sam ja u fitnessu primenjivao za svakog trenera i instruktora. To bi uvek krenulo od toga da imam toliko treninga, da zarađujem toliko, da bismo došli onda do razvoja nekih veština koje su njima potrebne da bi to mogli da postignu. I onda je svaki sastanak mogao da bude konstruktivan, jer smo pričali o tome, ok, šta ti od onoga sa svog papira radiš, a šta ne radiš? I to je meni bila brutalna stvar. I sad, znaš, ja opet volim, ja sam takav da ne čuvam ništa za sebe, jer opet kažem, nije problem da ja tebi dam to što ja znam, problem je da ti to uradiš na način kako treba da uradiš. To je u stvari najveća misterija. I šta još ljudi mogu raditi u tom smislu da im se, zaposleni otvore i da li je dobro to što sam ja radio praviti neku vrstu akcijnog plana gde će on sam reći meni treba ovo, ovde mi treba pomoć, ovde mi ne treba, ovde mi se ne zna. Koliko je to korisno? Pa mislim da je izuzetno korisno, pogotovo ako bude u kombinaciji sa određenim tehnikama. Recimo, da, rekao si, to, ovo mi je cilj, pa ste to razradili na neke manje vremenske ciljeve. I odredili verovatno koje su veštine neophodne da se svaki taj nivo dostigne. Onda, recimo, dodatna tehnika može da bude samoprocena. Da osoba nakon nekog, znači, popuni prvu samoprocenu sa izlistenim tim veštinama, recimo na skali od 1-10, gde ti misliš da si sad sa tim? I šta je ono što ti treba da se te šestice koje se obeležaju dođeš na sedmicu? Pa treba mi to i to. Ili kako se ponaša, kako bi se ponašala osoba da je na osmici, pa ta osoba radi to i to. Gde si ti sada od toga? Recimo, i onda ajde da vidimo šta možemo da uradimo. Napravite onda sad dodatne neke akcijone planove. Pa onda nakon nekog vremena ponovo se uradi samoprocena. Sve to što si radio po meni je jedno transparentno bavljanje karijerom koje je moguće samo ukoliko imamo redovne razgovore i ukoliko ja ti stvarno pokazujem da mi je stalo do toga da ti taj cilj dostigneš. Što znači? Investirat ću u tvoju edukaciju. Dozvolit ću ti da u toku, ne znam, radnog vremena se baviš i tim. Ili ja ću, ako želiš da se baviš i delom mog posla, sešćeš pored mene pa ću ti ja pokazati kako se to radi. Upoznaću te sa, ne znam, tom i tom osobom. Ili spojit ću te sa osobom i tima koja se već bavi time pa da ti objasni neke stvari. Tako da po meni je to sjajno. I mi imamo recimo u kompaniji jednu ulogu koju smo uveli, zove se development lead, koja se upravo bavi time. Znači, zadužena je za razvoj karijere osobe u svakom tom. Znači, osoba će neminovno menjati projekte, dok bude zaposlena kod nas, ali sve vrijeme će imati jednu osobu koja će pratiti dok bude menjao projekte, koja će u stvari
proveravati da li je osoba ispunila taj svoj akcioni plan. Tako da po meni je to sjajno. A šta ti meni kao poslodavac, kako mi poruku šalješ? Ti me vidiš ovde, želiš da mi pomogaš, želiš da uložiš u mene, stalo ti je do toga šta je ono što ja zaista želim, jer znaš da ću ti ja onda biti još bolji radnik i ja ću ti još više doprineti. Da. Da, jeste, sad kad malo bolje razmislim. Ja sam prosto pravio akcioni plan, jer to je moj život, znači cilj, plan. I onda sam prosto to želeo da vidim kako to funkcioniše sa ljudima. Ali kad bolje pogledaš, da, ti si njemu stvari dao signal, ja tebe vidim za 5 godina ovde. A ono što često čujem, sutra ćeš dobiti otkaz, preko sutra ćeš dobiti otkaz. Znači, pakuj se i odlazi. Teško je raditi u takvoj atmosferi, ili tako? Apsolutno. Bukavno ne znaš sutra šta ćete dočekati kada dođeš na posao. Tako je. Zamisli kako ti izlaziš iz te kompanije, iz fitness centra, nebitno, iz kancelarije, odakle god. I kako ti dolaziš kući i pod kakvim si ti konstantnim stresom, kako to utiče na tvoje zdravlje, kako to utiče na odnose koje imaš sa drugim ljudima. I kako ja takva mogu da ti budem dobar radnik. I kako ja sutra kad uđem u kancelariju da ti ne pogrešim. Ako imam stalno strah, ako sam stalno u grču, ako me bole, ako mi je teško, ako ne smijem da te pogledam, ako ne smijem da budem iskrena, da. Kako ja da radim? Kako ja da ti, kako da postižem rezultate koje ti želiš? Nije realno. Puno je posla s ljudima, ali tako? Da, apsolutno. Da. Culture book. Culture book, ajde, dobro. To je moje dete, ja to tako volim da kažem. Da. Pisala sam ga prvo. Takozvana korporativna kultura. Šta je to? Kultura je način na koji organizacija diše, ali ono kao, totalno sam isfilozofirala, a to su ponašanja ljudi, to su pretpostavke koje postoje o kompaniji, u kompaniji, to su vrednosti koje delite, to je način na koji komunicirate, to je kako vam izgleda radni prostor, to je kako dodeljujete recimo nagrade ili koje benefite kreirate za vaše zaposlene. Znači, bukvalno jedna žila kucavica svake kompanije koja naravno ima u sebi i druge subkulture koje se dešavaju, neminovno zahvaljujući upravo zaposlenima, zato što ih oni sami kreiraju i mogu da budu komplementarne ili mogu da budu potpuno suprotne od one organizacione kulture. I pretpostavljam da tu ima negde navedeno kako ja mogu da napredujem. Da, kao šta se ceni u kompaniji, šta je ono što kompanija obezbeđuje, koje sve, recimo, materijale, izvore, resurse i tako dalje. Da, ima i toga. Cool. I ti si rekla, to je tvoje dete. A ne, ja sam mislila da pričam o culture booku. O culture booku, ne, culture booku. Da, knjiga organizacione kulture, ja kažem da je moje dete zato što sam je pisala, to je prva stvar koju sam uradila kad sam se zaposlila. Da. Šta je, da li si ti znala da to moraš da uradiš, da li si ti to osetila da treba da uradiš, šta je bio motiv u stvari da počneš da... Motiv je bio to što je osnivač kompanije... Mislim, na sajtu klijenta ili neke kompanije koje se divio, ne mogu sad tačno da se setim, video da oni imaju kao, mislim da se to zvalo guideline, kao neku knjigu koju su dodeljivali, kao neki priručnik, izvini, koji su dodeljivali zaposlenima gde je bilo napisano, e, ovako se logujete, ovde vam stoje ključevi i tako dalje. I onda je on rekao, e, šta bismo mi mogli da uradimo na tu temu, kao. I malo po malo nas dvoje zajedno dođemo do toga da bi to moglo da se zove knjiga organizacione kulture, jer kako je svako od nas pisao određena poglavlja, tako smo shvatili, e, možemo još ovo da dodamo, evo, ovo bi bilo super. I pisali smo prvi culture book jedno 7-8 meseci. Od tad, evo, trenutno smo u procesu četvrtog izdanja. Četvrtog izdanja, jer svaki put kad se desi nešto novo ili pošlemo nešto da radimo na drugačiji način, mi to moramo da napišemo u knjizi.
Dakle, čekaj, da li su tu neke procedure unutar ima to? I toga. Ima i toga. Recimo, knjiga počinje tako što osnivač kompanije je napisao zašto je on osnovao kompaniju, kako je krenula kompanija. Onda je pričao iz knjige ova Good to Great, napisao je kako se vodi tom knjigom, šta je sve naučio iz te knjige i direktnu primjenu koju imamo u kompaniji. Onda pričamo o tome šta, onda smo pisali o tome šta kolegu očekuje prvi radni dan, kako se ponosi zahtjev za godišnjim odmorom, na koji način se dodeljuju povišice. Opisali smo marketing proces, znači šta je ono što radimo na društvenim mrežama, kako mogu kolege da nas nađu. Napisali smo zašto je neophodno da kolege upisuju sate, zašto je neophodno, zašto su prekidi u radu uzrokovani recimo Skype grupama, da smo koristili Skype ili nekim chat grupama, kako to može da utiče na produktivnost. Pa recimo imam grafikon o tome. Onda smo pisali o nekim nama bitnim stvarima iz IT-a, recimo o domenskom znanju. Pisali smo o tome kako treba, napisali smo primer maila. Napisali smo zašto da mora da se koristi reply to all opcija, kako se zakazuju konferencijske sale. Znači, sve što ti padne na pamet u toku radnog dana, faktički, mi smo se trudili... Da može da se desi. Da, mi smo se trudili to da napišemo i da ti približimo što više, jer smo posle svakog objašnjenja, ovo se radi ovako, napisali zašto. Zašto je to nama bitno why? I šta postižemo ti. Tako je, uvijek imamo to why. I to sada, koliko, rekla si da svaki zaposleni dobije svoju knjižicu. Tako je. To je sad stvarno forma knjige ili da, kako? Da, da. U knjizi je. Imamo u knjizi, imamo na sajtu, imamo na našem sajtu, tako da možeš da pronađeš ako odeš na naš sajt. Neke delove knjige, naravno, nismo sve stavili i imaš na našem internom portalu, tako da i online i offline možeš da nađeš. Znači, kad god želim, ja to mogu da pročitam. Tako je. Jeste li nekad pokušali da izmerite koliko ljudi to čitaju? Jesmo. Moraju da pročitaju, zato što, recimo, rekla sam ti, tokom onboardinga imamo i tri culture book talka, znači tri razgovore na kojima pričamo o nečemu iz knjige organizacione kulture. I prvo pitanje koje uvek osnivač postavi jeste da li ste pročitali knjigu pre nego što ste se zaposlili, pre nego što ste došli na taj razgovor. I onda kolege kažu da jesu ili nisu, i ako nisu, on ih pita zašto i objasni zašto je bitno da to pročitaju. Tako da to je jedan od načina na koji smo merili. A treći od ta tri razgovora jeste kviz, gde postavljamo neka pitanja iz knjige i kolege se takmiče. Mislim, informativnog je karaktera, a kako smo došli do toga da je kviz tako što sam ja negde gledala, online sam našla piramidu učenja i kažu da osobe više pamte kroz taj neki moment kviza, neki vid interakcije, neki vid ponavljanja, nego kroz samo čitanje. Mi smo bukvalno tu piramidu učenja primenili, odnosno implementirali tako da proverimo da su kolege to pročitali. To smo mi čak imali, s obzirom da imamo dosta edukacije u smislu kako učiti ljude, postoji ta faza check learning, gde smo mi do sada na kraju određenog poglavlja zone koju predajemo, ljude pitali da li vam je sve jasno. I svi su rekli da. Međutim, realnost je da vrlo verovatno ljudima određeni segmenti nisu jasni i tako dalje. I onda bukvalno moraš na kraju zone da spremiš desetak blic pitanja gde ti ne prozivaš, nego ko se osjeća konformnim da odgovori. I na taj način ljudi u stvari povezuju tačke one koje se nedostave. Tako da je to meni, ono kad smo to uveli, to isto za mene bilo nešto onako sjajno u celoj toj priči. Brojač srca. Me jako zanima. Hard count, da. Da. Super stvar. Izvini, pre nego što krenemo na hard count, samo da ti kažem, bila sam nedavno na treningu javnog nastupa kako se dobro pripremiti za javni nastup. I jedna od stavki je bila kako proveriti da ti je priča zanimljiva ili dobra. Tako što ćeš ispričati nešto i pitati publiku da ti reprodukuje, da ti kaže šta si ti čuo od ovog predavanja. I moraš u par tačaka da ponoviš
i da proverim da, si, da sam ja na dobar način prenela poruku. Tako da možda možete to da, da implementirate. Da, kao, ajde, ajde vi ponovite ovaj segment, kako ste ga vi razumeli i onda zajedno da diskutujemo. Sad, izvini, ja to radim sa zaposlenima. Aha. Zato što sam shvatio da način na koji prenose informacije i način na koji oni čuju tu informaciju ne mora da bude jednak. I onda bukvalno, ok, jes, jel me razumeš, da? Ajde sad mi ponovi šta sam ja rekao. I Maja u 90% slučajeva mi ne vrate povratnu informaciju onako kako treba da bude. Da, da. I to sam sasvim slučajno otkrio. Znaš, ono, ti govoriš čoveku, on ti kaže da, ovo uradi pogrešno. Promišljam, me zajebao. Malo tu, znaš šta još ima? Ima malo i straha. Jer, znaš, ti sad kao meni nadređen i pitaš me da ti ponovim nešto što je tvojim rečima, a onda ja u svojoj glavi javljaju mi se određene misli. Bože, pogrešit ću. Šta ako pogrešim? Nisam ovo dobro razumela, ne smijem da mu kažem da to nisam dobro razumela. I onda tu ima malo, naravno, i straha. Ali ima i toga da ljudi generalno ne slušaju i baš sam pogotovo tokom COVID-a primetila koliko i na toj veštini treba da radimo, na veštini slušanja. Jer ljudi misle da je slušanje samo ako ćutiš, a u stvari slušanje nije ćutanje, slušanje je postavljanje pod pitanja da ja što bolje razumem to. Da, ja imam, recimo, kod ovoga problem sa ljudima koji su novi, da misle da ih zezam. Da ih omalovažavam kad im kažem, ajde sad ponovi šta sam ti rekao. A ja kažem, stvarno se ne zezam. Stvarno mislim da postoji mogućnost da ono što ja mislim da je cilj onoga što treba da uradiš i ono što ti razumeš da je cilj, ono što nije na istom nivou. I opet kažem, u 90%, ja kažem, ok, ne znam, Biljo, jel sad vidiš šta sam ti rekao na početku? Znaš, tako da, jeste, tu si u pravu, premalo slušamo. Premalo slušamo. Premalo slušamo i uvek smo zaokupljeni da mi samo damo informaciju i da peglamo dalje. Ali uopšte ne proveravamo da li je ta informacija implementirana na pravi način. Nego da recite meni taj projekt srca. Da nećeš mi pobeći, da, šalim se. To je jedan, da kažem, softver. Alat jeste. Alat, dobro, koje ste vi napravili. To je neka vrsta i start-upa Viginog. Jeste. I ono što ja mogu da zaključim, prateći vaš rad, to sad već nekih 4-5 godina postoji, jeste, da je to jedna sjajna stvar za ljude. Jeste. Za motivaciju i za efektivnost, je li tako? I za stvarnu proveru kako se ljudi osjećaju na poslu. Kako je to moguće? Kako? To mene muči. Kako ste vi uspeli da napravite softver koji će skapirati istinu? Jo, duga je priča, odmah ću reći. Kao odmah najava. 2015. godine ostvarujemo saradnju sa kompanijom Woohoo! Inc., tako se stvarno zove, i sa Aleksandarom Kjerlufom, čovekom koji je inače programer i koji shvata da ne želi da se bavi programiranjem jer nije srećan na poslu, otkriva u literaturi nešto što na danskom, pošto je on iz Danske, postoji reč u njihovom rečniku, a to je Arbeitsglede, odnosno srećan na poslu, kod nas je to takav termin, i postaje promoter toga. Nekoliko godina prije toga ga je osnivač kompanije u kojoj radim slušao na nekoj konferenciji i oduševio se time. Osnova sreće na poslu jeste kako se ja osjećam, odnosno šta ja osjećam o poslu. I na to utiču dve stvari. Odnosi koje imam sa kolegama i rezultati koje postižem. Ono što ja mislim o poslu je zadovoljstvo poslom, a to je koja mi je pozicija, kolika mi je plata, kakvi su mi radni uslovi, kakav je generalno posao koji obavljam. I te dve stvari se moraju razdvojiti. I Aleksandar kroz svoj rad primećuje da u kompanijama stalno postoje pitanja, ankete i upitnice na kraju godine koje se tiču zadovoljstva poslom. A to je kako ste zadovoljni platom, kakvi su vam radni uslovi itd. itd. I on shvat i da taj upitnik ima jako puno itema, odnosno jako puno pitanja. I on kaže, ali bi bilo super kada bi mi napravili neku anketu da ti u 10 sekundi možeš da odgovoriš kako si se osjećao te nedelje na poslu. I mi kroz saradnju sa njim, kroz razgovor sa njim, potkrepljeni informacijama iz pozitivne psihologije, stvaramo hard count, alat gde na mail, odnosno putem kojeg na mail svakog petka stižu ti tri pitanja.
prvo pitanje je uvek isto, a to je kako si se osjećao ove nedelje na poslu. A druga dva pitanja su vezane za ono što sam rekla, ili za odnose koje imamo sa kolegama ili za rezultate koje postižemo. Primera radi, u kompaniji postoji osoba koja postiče moj napredak ili adekvatno sam plaćen za posao koji radim ili recimo imam poverenje u kolege sa kojima radim. To su recimo primeri pitanja. Postoji skala od sa 5 odgovora i jedno od odgovora je svakako i ne mogu da odgovorim na ovo pitanje. I mi u saradnji sa njim dođemo do toga, odnosno testirali smo na zaposlenima u Vega IT i to tako što smo mi samo pustili anketu kolegama i ništa im nismo rekli. Nismo rekli morate da popunite, ne morate da popunite, pustili smo da vidimo kako to ide. Evo, znači to se dešava 2016. Znači 6 godina kasnije response rate je 80%. Znači 80% wow. zaposlenih odgovara na tu anketu i mogu slobodno da kažem, pošto ja pratim te rezultate, jeste da odgovaraju iskreno. E, kako smo sve to postigli? Pa našom kulturom. Onim svime što smo pričali na početku, doveli smo do toga da ljudi shvate da mogu otvoreno da nam kažu sve što im smeta i da neće za to trpeti nikakve posljedice, već suprotno, pomoći će nam da otkrijemo šta je ono što njima ne odgovara i da možda to promijenimo ako je do nas. A dodatno, kada iskreno odgovore, recimo nisam adekvatno plaćen za svoj posao ili ne postoji osoba u kompaniji koja postiče moj napredak, mi pozovemo osobu na razgovor, pošto anketa nije anonimna. Okay. Anketa nije anonimna. I kažemo osobu, i pričamo sa kolegom i pitamo je kako je došlo do toga, kako je on razumeo to pitanje, šta je hteo to da nam kaže, koja je to tačna situacija i osoba ne trpi nikakve posljedice tome, nego mu se pak zahvalimo na tako nečemu. Glavni problem je kada, kod hard counta, kada prezentujemo to drugim ljudima, jeste zašto to nije anonimno. A šta ću dobiti ako to bude anonimno? Ako ti meni obeležiš da si se osjećao loše, a ja ne vidim tu tvoje ime, nego vidim broj, mislim, ničemu mi taj alat ne služi. I nije za svaku organizaciju, za svaku kompaniju koja ima određenu organizacijnu kulturu, naravno taj alat neće biti adekvatan, ljudi će i dalje davati socijalno poželjne odgovore. Ali ako vi postavite temelje kompanije takve, onda taj alat može jako dobro da vam služi. Trenutno, pošto imamo, kao što sam rekla, skoro 800 zaposlenih, mi smo uveli lidere, kao što su recimo development leadovi, dakle osobe koje se bave razvojem i generalno karijerom zaposlenih, oni imaju pristup hard countu i oni prate odgovor za sve kolege koje vode. I otvoreno komuniciraju kolegama da bi bilo dobro da sve što im ne kažu na jedan razgovorima iskažu i kroz hard count, jer na taj način ćemo znati šta je ono, gde su nam prostori za napredak i šta je ono što možemo da radimo konkretno sa tom osobom. E sad, prethodilo, ja sam vrlo skratila priču zato što je to ono proizvod koji je ono 6 godina nastajao i svaki put vidimo neke nove stvari koje mogu da se dešavaju. Ali ono što hard count jeste, to nije samo alat gde vi možete da vidite da li nekome nije okej na poslu. Vi možete i da jako dobre stvari učinite ako ljudi obeleže i visoke ocene. Recimo ono što osnivač kompanije radi, jedno od pitanja je ponosan sam što radim u ovoj kompaniji ili imamo pitanje, pričam, dešava se da pričam drugim ljudima kako je kompanija u kojoj radim super ili imamo pitanje dajem sve od sebe da ova kompanija uspe i osobe koje daju visoke ocene na tim pitanjima, osnivač kompanije im se zahvali. Znači pošalje email ili ima sa njim razgovore, a sve zavisi od situacije do situacije, da im se zahvali na tako nečemu što doprinosimo zajedno uspehu kompanije. Tako da hard count kao alat može jako puno da pomogne, ali nije ne može da bude jedino sredstvo. Znači, vi i dalje morate da se bavite ljudima, da pričate sa njima, a ne samo da im pružate te ankete. Jer šta se dešava kada na godišnjem nivou vama stigne anketa o zadovoljstvu? Da li iko počne da se bavi stvarno njima? Da li ti rezultati bivaju prezentovani tim ljudima koji su popunili to? Da li imamo neki akcioni plan? Evo, hvala vam što ste ovo izneli. Evo, ovo su stavke koje ćemo se mi potruditi da promenimo naredne godine. Ili nešto slično. Uglavnom, to izostaje. A kod hard counta, se pitanje menja i na nedeljnom nivou.
Vi možete tačno da pratite kako se osoba faktički osjećala tokom nekog perioda i da na razgovorima jedan na jedan komunicirate. Ej, vidim da, da si ovde pao. To je mene zanimalo, jer ono što ja znam, pogotovo ako anketiranje nije anonimno, da u većini slučajeva nije iskreno. Da. Ali ono što sad mogu iz tvog odgovora da zaključim, jer ja sam mislio ovako. Kao što imaš ona neka psihološka pitanja, gde imaš 100 pitanja, gde se na svaki 10 ponovi isto pitanje na drugačiji način i da ti ne možeš da sakriješ ono što oni žele da saznaju, da ste vi to negde implementirali, da im postavljate pitanja na drugačiji način, da biste dobili iskren odgovor. Međutim, kapiram da ste vi u stvari kroz vaš culture book ili korporativnu kulturu ljudima dali do znanja, ok, negativno mišljenje je super jer ćemo zajedno rešiti problem. I ako ga imate, što pre ga iznesite. Tako je. Tako je. To je jedan od mehanizama. Drugi mehanizam koji imamo, recimo, imamo na našem internom portalu anonimno postavljanje pitanja. To je, stvarno je anonimno. Znači, prikazali smo, tu su naše kolege radile, prikazali smo source code, sad kao malo IT termina, kao i ja znam nešto. Znači, pokazali smo im kako je to stvarno anonimno i ljudi mogu da postave pitanje na koju god temu žele i to mailom stigne svim zaposlenima u kompaniji. Dobro. I onda osnivač kompanije daje odgovor na to pitanje. Znači, mi smo imali pitanja, i stvarno nije nam cilj da utvrdimo ko je, naravno, postavio to pitanje, nego cilj nam je da odgovorimo i zahvaljujemo se ljudima na postavljenom pitanju tako što sutradan kupimo tortu ako je pitanje bilo konstruktivno. Znači, čak i nagradimo za ukazivanje na to što je kompanija mogla da uradi bolje. Ne znam, recimo, bilo je pitanje zašto imamo samo 20 dana godišnjeg odmora, zašto nemamo više kad druge kompanije nude više, ili je bilo pitanje tipa, ili bude pitanje tipa, e, previše nam stiže obaveštenje, da li biste mogli nešto da promenite tim povodom. Znači, bukvalno ljudi mogu da postave pitanje anonimno vezano za bilo šta i mi ćemo uvek dati odgovor, uvek ćemo izaći pred kolege. Tako da to je još jedan od alata kojima pokazujemo da jednostavno tu smo da vas čujemo. Ok, reći ćete to možda kroz kartka, onda će se vidjeti vaše ime, određeni ljudi će naravno to vidjeti, ili ćete na ovaj drugi način da se ne vidi ništa, tako da izaberite. Ali dalje je ta u stvari transparentnost i neosuđivanje ključ. Tako je. Znači, mi nikada nismo, kada se desi da neko postavi anonimno pitanje, ili recimo, izvini, tu ima još jedna stvar, osnivač kompanije s vremena na vreme organizuje razgovore. Znači, Zoom razgovore gde kolege mogu da mu postave određena pitanja ili on želi nešto da podeli sa svim kolegama, ali želi to tako usmenim putem, ne putem obaveštenja. I onda se desi da i tu kolege postave pitanja. Tako da na sve moguće načine vi može vaš glas da se čuje, ali vi birate način na koji želite. Nama je bitno da mi vama dajemo izbor, a vi ćete onda izabrati kako ćete. I svaki put kada recimo pisanim putem odgovaramo na neko anonimno pitanje, zato što vidimo da možemo pisanim putem, svaki put ide zahvalnost. Hvala vam na postavljenom pitanju. Evo našeg obrazloženja. Je li imate još neko pitanje, možete to da uradite na jedan od ovih načina. Sjajno. Dakle, software je u stvari samo alatić, nije dekoder istine. nije. To je samo jedan od načina. I nešto da recimo sad, kad uzmeš da pratiš sve te podatke, onda tačno možeš da vidiš recimo kako ide trend opadanja zadovoljstva. Tako je i da osoba posle određenog vremena recimo i odlazi iz kompanije. Čak smo i to utvrdili. I možete ako da sprečite. Odgovara. Tako je. Znači, hardcount jednostavno je fenomenalna alatka. Ako se koristi na adekvatan način u kombinaciji sa svim drugim stvarima, vi stvarno možete da sa kolegama sa kojima radite, da transparentno komunicirate i da im stvarate faktički bolje radno mesto. Video sam na vašem sajtu, na HardCount sajtu, neke case studije i to su stvarno neke domaće kompanije za koje sam se iznenadio da uopšte žele da to rade. Da. Da, ima, mislim da ima kladionice, ima banke, da. Imaju banke. Banke su mi fascinante. Da, i te kompanije, da. Da, banke su mi fascinante jer ono što bije
reč koja prati banke jeste da oni izrabljuju ljude, da su ljudi nezadovoljni, da rade tamo zato što je to banka, zato što je to neka sigurnost, bla, bla, bla i tako dalje. I onda naiđeš na banku koja koristi hard count, želi da meri zadovoljstvo. To me je bilo sjajno. Jeste. I hvala Bogu da je tako. Ali pazi, šta se desilo bankama pa je došlo do toga. Znači, bankama isto trebaju programeri. Pojavile se sajt i kompanije koje nude totalno drugačije uslove. Da. I sad, naravno, banka mora da zadrži zapad. Mislim, ja ovo govorim, odmah ću reći, vrlo laički govorim, ja ne radim u banci, ali činjenica jeste da je banka morala da promeni sistem rada kada je videla da joj zaposleni odlaze. Ne samo IT-evci, naravno, odlaze i druge, sa drugih pozicija u bankama. Ali, šta smo primetili, više taj sistem koji je vrlo strog, vrlo uređen, gde se ne vodi računa u ljudima, neće funkcionisati, uskoro će odatle ljudi polako nestajati, odnosno odlaziti, tako da svi moramo da promenimo način na koji se ponašamo prema zaposlenima da bi očekivali da uopšte ih imamo. Cool. Imam još jedno pitanje za kraj. Ajde. Sreće na poslu. Sreće na poslu. Mit ili istina? Mit ili istina. To je bila, ne znam da li se sećaš, ali to je trebala da bude tema tvojeg predavanja. Da. I da sam tada trebao da odgovorim, pre ovog intervjua, ja bih rekao to je mit, ali sada kada skupljam informacije, verovatno neću moći da spavam zbog ovog podcasta večeras i hvala ti na iskrenosti i na svemu što si rekla. Ti si čak i rekla na tom jednoj konferenciji i ono što si rekla na početku, ti si počela ovaj posao da radiš da bi pomogla ljudima da se nosi kao i tvoji roditelji koji su išli na posao zato što su morali, već idemo na posao zato što to volimo. Tako je, tako je. I vi ste to postigli. Da, mislim da smo to postigli i mislim da radimo i dalje na tome, jer to je ono proces koji se faktički ne završava. Ne može da stane sa onboardingom, ne može da stane sa nekim samo jednim razgovorom i tako dalje. Vi morate konstantno da radite na tome. I ja sam u nekom podcastu u kom sam gostovala otvoreno pričala o tome da sam ja čak bila nesrećna na poslu u jednom periodu, a baš zato što sam imala loše odnose sa članovima tima i zato što zbog toga naravno nismo ni postizali nikakve rezultate. I izašla sam iz toga. Ali nije mit. Nije mit. Sreća na poslu jeste istina. Ono što se nama dešava generalno jeste problem sa tim terminom sreća. Zato što nije ni jasno definisan. Ljudi imaju različita mišljenja. Sve i da imamo definiciju u rečniku, ljudi ga različito definišu. Ne znam, ljudi iz moje okoline su prvi govorili kao kako je moguće da budeš srećan na poslu, pa valjda budeš srećan kad završeš posao. Znači, i onda odeš negde. Kao nije realno da budeš srećan na poslu. Ali to je to u stvari. Hajde da se, možda ne moramo da se bavimo tom rečju, ali bavite se ovim stvarima. Zašto ustaješ ujutro i ideš na posao? I kada se ne osjećaš dovoljno motivisano da odlaziš na posao. Znači, ja nisam motivisana kada radim sa ljudima koji su mi teški za saradnju, kada imam neki task koji jednostavno ne mogu da izvršim, kada mi se desilo da mi je neko uputio neki, recimo, feedback ili sam imala neki težak razgovor. To su razlozi zašto ja nisam motivisana, zašto mi je teško, zašto se osjećam loše kada idem na posao. A onda uhvatim sebe kad sam srećna. Danas se jako radujem ovom tasku. Jako volim da radim sa tom osobom. Dobila sam pozitivnu povratnu informaciju o svom radu. Javno sam pohvaljena. Znaš, moram svesno da pravim prostora da razmišljam o stvarno svojim iskustvima, da ih adekvatno imenujem, da bi znala kako da se nosim sa time. Jer šta se dešava kada si nesrećan i nezadovoljan? Ja sam vrlo lako mogla da skrenem u to i da kažem, ma kompanija ne valja. Ma, oni su katastrofa. Ali nije, nema to veze sa kompanijom. Ima veze konkretno sa određenim osobama ili sa, ne znam, određenim taskom. I tako dalje. U principu, ono što sad ja mogu zaključiti, sutra kada bi promenila firmu, ne postoji recept kako bi ti postigla uspeh koji ste vi sada u Vegi postigli. To je u principu praćenje, analiza i brdo malih stvari koje se svakodnevno rade da bi se postiglo to zadovoljstvo kod ljudi, je li tako? Da, i tretiranje ljudi kao upravo to što jesu ljudi. I razumevanje da su to stvarno ljudi sa svim svojim željama, čestitkama, pozdravima, potrebama, promenama razmišljanja, lošim danima, ajde tako da kažem. I ti negde, ja uvek to tako kažem, i ležeš i ustaješ,
sa mislima kako da svom timu, svojim ljudima načiniš lepši boravak na poslu, ali tako? Da, trudim se. Trudim se. Sjajno. Da. Sjajno. Maja, na kraju uvek ja dam mogućnost gostu da meni postavi jedno pitanje. Šta bi ti mene pitala? A, si me sad iznenadio. Šta bi ja tebe pitala? Šta ti se od ovoga što sam, o čemu smo pričali, čini recimo najrealnije da već može sutra biti primenjeno u fitness industriji? Pristup ljudima. Mislim da je to samo mind switch. Samo da ustaneš ujutro da kažeš zašto se ja ne bi drugačije ponašao prema svojim ljudima i pokazao im zahvalnost. Mislim da to možemo evo, ovog sekunda da uradimo. I negde se nadam da će ovaj podcast da se čuje daleko i da će zaista dati tu vrednost koju sam ja dobio. Kažem ti, ja sam sigurno neću večera spavati. I ja da ću čekati da mi Neša pošalje montiranu celu emisiju, da gledam i da zapišem. Ne volim da pišem generalno dok pričam sa gostom, jer naravno imam snimak, ali mislim da ću napraviti moj culture book zahvaljujući ovom podcastu. I zaista ti od srca hvala što si bila tako otvorena i iskreno razgovarala i sjajno je da Vega ima jednu Maju koja živi ovaj posao. To se vidi u načinu kako pričaš o tom što radiš. Hvala ti od srca. Hvala tebi na svemu. Stvarno hvala. Dragi moji, nadam se da ste uživali ovoj epizodi podcasta. Ukoliko vam se svidalo i ukoliko želite i dalje da slušate kvalitetne savete i da slušate ljude koji su uspešni u svom poslu, subscribeujte se na naš kanal ili ukoliko želite ili više volite da slušate podcaste, pronađite nas na adresi drugačijifitness.com. Vidimo se u nekom drugom drugačijem fitnessu. Ćao! Prvi regionalni fitness business podcast. Mesto gde znanje podstiče promene. Build your gym with brain, not with weights.